Dobro veče i dobrodošli u nas na još jednom live streamu, a danas za vas imamo nešto specijalno, nešto posebno, nešto realno trebali smo radimo pre 300 godina, ali nikako da uradimo, a to je znači flex stream ikada, znači stream gdje ne možemo izgubiti nijedan game. Ja stvarno ne znam, znači ako izgubimo jednu partiju, mi smo giga boostovani kolektivno. Tako da mislim da ćemo da pokidamo veliki pozdravima koji su došli, brat Vladimir Riju, Petar Mijat, Fore, Stefan Nikola, Dragan Konobar, Kasuo, Sudija, Đorđe Benjamin, još jedan Đorđe, Slavoljub, Switch, Đokić, Avantin, Fires, Marki, Riju, Bogdan, Pobesneli, Njegoša, Marko, Harum, Vojka, Ilija, Pobesneli, znači šta će kažete sad, da svi ono bacite like i sub, znači samo jako. Kako drugačije dimo koji su došli, brat Ilija, Lighty, Chod, Sale, Dre, malo smo failovali, jedno ne veze, Mule, Dalin, Igar, Tigar, šta, Šone, Gigiša, Đorđe, Džajzi, Kristijan, Tode, Lime, Karaburma, Vortex, Lazar, Marko, Lule, Kaso, Vujić, Nikola, Dimitri, Aleksandar, Klo, Josip, Viktor, Nina, Aleksa, Vuk, Kviki, Kvaki, Fuke. Dosta novih ljudi na openingu streama. Kad zabadam, znaš da su ljudi koje nisam video dugo. Ili ih nisam video nikad. Ko zna, saznaćemo još malo. Josip, Fleri, Todor, Arnel, Ognjen, Jeff, Vasilije, Lazar, Danilo, Darija, Rimesko, Tomke, Skaleta, veliki post ljudi, dobro došli na stream. Znači sad pazite ovo. Ko je prvi put na kanalu, bacite subscribe. Ima vi ime da vam iskoči tu gore i mi ćemo vidjeti onda ovaj ko je zaista nov. Ovaj šomeč više ne radimo, tako da ću to tamo da uklonim na brzaka. Dok čekamo braću da se pojave i idemo da lomimo. Kaže, nije niko prvi, mi došli prije live. E, video sam, znaš, to sam video. Dedaka, pozdrav, Đekić, na Dedaku sam zabao. To ime nisam mogao počitati. Milice, pozdrav, Adi, Slavče, Kole, Slavoljub, Lazar, Lazar, još jedan, Uroš, LD, Eldan, Karabom, Josip, Daris, Viktor, Adi, Jeff kaže, self-made doktor igrice. Čekaj da viš nas sad, znači, 100% minuta, lagano. Đorđe kaže, majica kide, baš ti stoj. To mi je majica koju sam uzeo pred, kad sam išao pred 2 godine na more. I bilo je cool. Kaže, ja sam tu, ništa ne pišem. Lagana priča, pobesnili. Kaže, dobro, zna se kako mi to radimo. Znači, šta radimo? Kaže, promeni chat, uvek ostane ovaj chat, nego sam failovao scenu. Jer na trovu je uvek isti link chat. Tako da, evo viš, brat, Jure prvi put tu. Tako da, ima neko koji je prvi put na streamu od samog starta. Znači, ljudi, šta je plan, šta radimo danas? Danas igramo Flex Q. Sa mnom će igrati Delić, Tasteless, Tihi i Klauni. Tu sam i ja. Nas petorici igramo i pojma nemam ko će igrati šta, znači bukvalno nemam predstave, tako da će biti simpatično videću. Pitat ćemo i što se mene tiče, možemo svi kliknemo fill pa nemam pojma, kliknemo fill i znate kako kome ono bude, razumete, ne znam, ko šta dobije. A možemo i da možemo i da radimo nešto drugo sve, znači ću pozovem sad ovdje Klaunija i Cihija, oni su mi tu, čekamo Djelića i Teslesa. I onda ulećemo u game-ove. To će biti plan. Kako se čini Samira? Ljudi, slušajte, znači, sutra će izaći klip vezan za Samiru. Pogledao sam heroja, interesantan je, mislim, onako koncept koji, kada sam pogledao šta radi, čudi me da već taj heroj ne postoji u game-u. Ali bit će jako, jako cool. I kažem, sutra, večeras ili sutra, ću snimiti taj klip, sutra, posle podne, će izaći na ovom kanalu mišljenja za Samiru. Da vidite, eto, što mislim o heroju. Generalno možda neke stvari koje sam provalio čitajući spelove, tako da to izlazi sutra. Sutra će vjerojatno biti samo stream na trovu. Mislim da sutra neću, šta je, koji sutra, ti isprvi. Sutra će vjerojatno samo stream na trovu da bacimo i onda će biti klip na YouTube-u. Čekamo. Ok, čekamo Delića, Tesa da se pojave i onda ga lomimo na maks. Da znate, znači čim počnu gameovi, ovo će biti malo drugačiji koncept streama, znači šta se događa. Čim počnu gameovi mi upadamo svi na voice. Tako da ćemo malo se ono sprdati zajedno, opet kažem, family friendly, za mene mogu da garantujem, za druge ne mogu, ali nema veze. Tako da ćemo se malo više sprdati, a onda večeras kad budemo završili s ovim streamom, pošto smo počeli oko 8, gotovi smo negde oko 11. Posle toga u 11 prelazim ja na trovo i onda ću tamo da bacam solo key stream, pa ćemo onda malo da ovečaskamo. Tako da danas, da znate, bit će bar jedno 5 sati streama. Ako 5 sati streama, mislim sam gotov nekdo oko 1 sat, tako da, znači od 8 do 11 bacamo flex i onda čim prijeđem na trovu, onda bacamo solo stream, tako da će malo časkamo, tako da ja to kažem, ako imate neka pitanja, ako tako nešto vas zanima i ne budem odgovorio tokom flex streama, odgovorit ću na trovu, eto, to će biti neki plan. Mislave, ne znam da će biti ovo večera, zavisi, možda i bude iskreno, uzet ću obzir da sam... A u stvari vidjet ću, ne znam kako ću se osjetiti poslije 5 sati streama, pogotovo što nisam ručao ništa, tako da ko će ga znati. Kao ti, hvala ti puno, žive, veliki pozdrav. Kaže, Delić sprema glas da flamuje. Pa vidjet ćemo koga će flamovati, pazi.
Da vidimo samo gdje su, aha, ok, mislim da je... Al Tesla somašio server? Ima moće da je, čekaj, what? Ja mislim si Tesla sladnu ulogovo i dao mi njegov... Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Ne znam da li su na isti ili na mestu. Dobro, znači ovdje... Ovo bi trebalo da radi, ne mogu ni jednog... Ok, ok. Dobro, čekamo Tesa i Djelić još da izrešavaju. Kaže, 150 lajkov, 350 gleda pomestili. Kaže, dobro, ljudi, bacite lagani lajk u startu da pokidamo. Kao što znate, nismo streamovali nekoliko dana, tako da nas algoritam ne govori. Ne gotivi ni malo, i onda moramo samo da pokidamo s tim lajkovima da bi algoritam shvatio da smo mi se vratili. Znači, samo jako. I sabujte, svala nam još 15 sabova, ja mislim, do 6.7. Čekamo da se uloguju, dijelit će na parent accountu 100%, samo mislim da ne možemo da ga zovnemo. Dimitrije, pozdrav! Ko je Blanky? Tihije je Blanky. Kronex kaže, nisi večero, pa dobro, jeo sam jednom danas, ako ti to išta znači. To je malo, da, nije loše. Da ću igrati samo AD Carry-a? Ne, neću, ja, što se mene tiče... Moj call je, svi kliknemo autofill, ko šta dobije to igra. Znači, ja sam za tu varijantu. Sad ako neko baš hoće da igra, ne znam, ono, džunglu, brate, nek igra džunglu. Meni je okej da kliknem fill, meni se najmanje igra AD Carry-a, iskreno kažem, igra što god, igramo flex, ono, moramo se zezamo. Tako da, meni je skroz, ja viš, znači, tihi klauni se solidarišu sa mnom, tako da ja ću isto kliknuti fill. Pa ćemo da čekamo. A ćemo da ima na kom su akauntu, samo da ih pozovemo. Znači, čim budemo sve sklopili unutar ekipe, upadamo na voice i onda ćemo da lovimo. Kaže, pobestani stavio 18 plus, ovaj stream neće biti humor 16 protivnicima. Znači, kako ćemo da ih lovimo, brate? Čitak, pozdrav na Vestu, tu luckamo malo, samo je pitanje vremena. Da li će neko streamati na Sabapu? Hoće. Na Sabapu će streamovati tihi. Čekamo samo da, ne znam zašto ne mogu Delića da zovem. To je pitanje, ali ups. Ali sad ćemo da vidimo, ok, znači to mi je to, parent bi trebao da mi je to, aha, evo ga, sad doće, s tim da mi je tasteless, decline ovo invite, tasteless, not like this. Dobro, ovo ne možemo samo što je partija od 4. Dobro. Aj Delić, oj Delić mora da napadne na samom startu. Ništa ljudi, pazite ovako, znači palimo na voice. Ja pravim call, ulićemo s braćom, ja bi samo pre toga trebao da stavim keybind za mute. Čisto ako toggle deafen, set keybind, to je to. Samo da im da li mi je... Jeste, ok, cool. Znači ljudi, pravim call, upadamo na voice, idemo malo se sprdamo, lomimo ga na istu, nemam pojma koliko ćemo dugo čekati, ali valjda ćemo biti lagani. Ništa, ajmo fill i idemo. Prime call i rokamo ga na max, ljudi. Aj. Ok, moramo, ok, sviđa mi se što prihvataju fill challenge, braćo. Ne, slušajte, nije fora da igramo main rolove. Učemo na voice samo da se vratite isles. Fora je da igramo fill. Znači, fora je da zapadnemo ono, ne znam, na neku foru. Djelić je bot, ću igram s Delkitom bot, znači, botlane s Djelićem je najveće vrištanje ikada, samo ću to vam kažem. Znači, nebitno da li igramo ono, ko igra supporta, ko igra carry-a, ono što bi najmanje da mi zapadne jeste džungla. Znači, ja ne želim da igram džunglu ovdje, iz prostog razloga što biće napeto, ako me razumete. Mogu da igram mid, mogu da igram top, da igram bot. Samo da mi, ako dobijem džunglu, igrat ću je. Ali se nadam da neću dobiti džunglu. Jer znate kako će napito da bude ako budemo u džungli, braće moje. Sad ćemo samo da vidimo gdje nam je... Tesla je ovdje. Kliknuli smo fill. Ništa ljudi, slušajte sad plan. Znači, još jedno vam ponavljam, pošto ovo vratno neću pričati puno dok smo u gameu. Pravim call, ulećem na voice sa njima, igrat ćemo oko 3 sata. Kad završimo ovo, znači kad završimo flex stream, posle ja prelazim na trovo, igram solo, tako da znate, verovatno ću mašti brda pitanja iz chata, ali ćemo da pričamo kada budemo završili ovaj stream. Tako da, vidi goj tes, oni već izabru roll. Not like this.
Pravimo call, uliču ljudi i lovimo ga na max. Ne mogu da verujem koji je... Isti on! Isti njega, bre, on uzima odmah roll, znači igra mid lane. Pogledaj ga, pogledaj. Ne, ne, u stvari neka mu, a šta kažete, chat? Pa, ja sam i mislio da je fora da... Da bude Phil. To mi hoće. Halo. Ćao, ćao. Da li se lepo čujemo? Ma mi se čujemo odlično. Ga što vi tisli strolek? Šta je ovo mid lane, brate? On ne znam da igra mid, hoće igra mid. Bolje klikne Phil. On hoće da mi igra mid. No, ja ne znam stvar. Mogli bi da ga... A mogao bi da igraš Yumi i da pobedimo neku partiju. Eventualno Nautilus. Ja ne mogu da verujem. To, kliknuo je Phil, to mi. Ne znam koliko ćemo dugo biti u Q. Ne znam koliko su Q-evi na isto, iskreno ti kažem. Pogotovo što... Evo, dobio si odgovor. Ok, naći server ikada. Ljudi, transferujem se na isti drugi. Znači, ko šta kao... dobije, to igra. To neće igra, to igra. Rolove, ja sam support, ne. Ok, može, brate, ja dobio mid. A, ja, clown i ja na botu. Yeah. Dobro, može. Ništa, onda znam da neću imati bolji bot. Čekaj, Tesla sam igra džunglu, šta? A moram trebati. Ne, jungle, molim. Ono moje, brate. Mislim da ti je mikrofon stavljen sa kamerice, tako da uzmi to i promeni na slušanje. Na Discordu jeste. Pa, promeni, brate. Pa, brate, misliš da mene zanima šta ti govori? Šta? Zvane li kalisti. Ono kad ne znaš kako da promeniš pa pokušavaš da zvučiš cool. Mogu. A mu private kao tihi, popni se i promeni mi ovo, please. Jel bolje sad, halo? Uuu, puca. Okej, banovat ću, šta je broken u džungli, brat? Graze, ono, čućemo se, ne igram protiv toga. Ja banujem Yumi da ne igram nija protiv toga. Da ne igram ja slučaj nije. Uđi u disku. Tu sam. Ja te... A, ti se mu... Okej. Treba nam ti se sam. Ne čujem ga ništa. Delić, pazi, dobio je main roll, tako da sad ako ga izinta na topu, na istu... A, to će loše biti, brać, to će loše biti. Šta igramo, klan? Igraš Kalista? Ko je banovao Yone? Pa ja osjećam Kalistu, da. Osjećaš Kalistu, a to što. Banovao Yoneta. Čer, hoćete odmah da vam izvučem Yasuo ili ćemo to malo kasnije? Pa brate, znaš kako, ako si raspoložen, roki. Čekaj, ko je... Ja idem. Šta igra Delić, brate? Ne, nemam pojma, on nije na voice-u. Baran top, on nije ni došao ovde, brate. Neće se družiti, znam. On neće ni da pikuje, on je alfa, vidi ga, on će dođovati game. Ne, Deliću! Deliću! Deliću, tek smo počeli! A ti si Deliću! Ne mogu da verujem, brate! Šta radiš? Šta radiš, brate? Strašno. A ja igram sa debilima, brad. Ja ne mogu da verujem iskreno, znači... Neću da napišem, neću da napišem. Neću da napišem. Aj, jo, brjeci. Moderator su uzunem u boru. Dobro. Halo, čekaj, evo ga, Delki, šta radiš, čoveč? Neću igraš top, šta? Ajmo još 50 lajkova i kikujemo Deliće, ono. To je to. Slušaj, Sajna, jel mogu da promenim bitrate usred streama? Čujete? Da. Okay, treba da promenim na 4000 ili da ostane na 2500? Promeni na 4000. Okay. Ajde ti kažem 4, mislim na 6000. Hoću na 6 da promenim, šta? Brate, ja ne znam što je ovo, znači koliko slabo čujem. Nas? A, mi tebe okej čujemo. Prišite nešto. Okej, sad bi trebao stream da malo bolje. Bio mi je 2000. 2000 ti je ništa, bukvalno. Znači... A, bukvalno se primao kike. Ono, peanuts, ono, znaš kako se pokreće slideshow, rad. Ništa, Delki, napišete, zovemo... Zoran komentar, majke mi. Halo. E, nas čuješ sad? Da, samo na ovim drugim slušalicama, ne znam šta je ovo! A nemoj da se deraš, molim te. Budi kulturan. Aj, ja. Ja na Karabulim pa ga čujem dva puta ovdje. Dobro, 9 ćemo da krenemo molim vas, sad. Ja ću skinem gaće, brat. Ne gleda me stream, valjda. Pričite sad, molim vas. Halo? Nešto, halo, nešto, pričamo. Sad, da. Pričamo sad lepo. Izgoreo sam, spaka. Ok, skidam gaće, tako da... Daj. Skidam bermud. Daj, kada Delki. Tako da je ozbiljno je, brat. Zato što mi je vrelo, brat. Sam mislite da izgubimo flash game na isto, ono. Mene bi sramota bilo, znači ja ne znam za vas. Znači, ako izgubimo, mislim. Tebra, ako izgubimo, ne možemo da izgubimo. Znači, ja ne znam ko... Treba se upucamo. Znači, ako izgubimo jedan game večeras, ja ne znam, kolektivno smo boostovani svi, brad, samo ću to kažem. Istina.
Znači, moj ekspoz, brate. Uđi na moj, a? Moj stream hoće su raku, brate, vi ste mnogo smešni, brate. Baš ono, do jaja likovi koje me podržavate. Alo, dok čekam ovih 4 minute, pošto ne mogu da nađem account, da se dogovorimo ko će bude shot caller. Ja sam za sign up. Ja sam shot caller. Kažem da me ne zanima ništa, da ću da vas vređam, ono, ako budete loši. Da... O, tih je shot caller, okej, okay, ja, aj, direktor je shot caller. Evo, može, tih je shot caller. Ali morate sve vreme slušati. Ne, znate što je zanimljivije. Znate šta je, znate šta je, čekajte da upalim svoj stream. Dobro sam klik. Čekaj, ne mogu ti majtam sad, šta je ovo? Brate, trola me igrica, kunavam se. Znaš, trola me live, brate. Igor, evo, više, ne mogu zovem, brate. Šta je? Brate, trola me, ubacio sam Steam Kineć. Ubacio sam. Jeste, i promenio sam, ali dalje. Znači, ne možemo ljudi, ne možemo delića da zovemo, vidite, ne da mi, znači, pogledajte, ja upucam i ono neće, gledaj, send invite neće, piši x. Ne da nam igrica da ga zovemo. Pa možda nije tu, brat, možda si izlogovao s accounta. Više ovo, reset, a evo ga, evo ga. Baš se nije ulogovao još, pa ćemo nijem. Znači, inače, ljudi, svako od ovih ljudi ovdje streamuje, tako da imate kanal u opisu i ako želite da gledate nekog od njih, slobodno, slobodno odite kod njih, brate, imate sve linkove u opisu. Realno svi hoće gledaju mene, da se ne lažu. Bukvalno si najnebitniji lik ovdje, tako da molim te, samo prekini da pričaš i molim te uđi da se ne odigramo. Buro, što se čeka, brate? Čekamo 5 minuta, dodge timer. Ja se nadam da je 5 minuta. A čekamo... Nema drugi account. Ha, izgleda da nema. Pobanovani su mu svi akantovi, brati, još ovimo samo fali i to je to, gotovo, rip djelić, brati, postane Fall Guys streamer. Streamovate, bukvalno, Fall Guys. Evo me, braćo, gde ste, dobrodošli svi na live! Koliko vas, čeki, 27 ljudi, tek sam upalio live. Ba, magično dugme, opa! Vidite, znači, fenomenalno dugme. I Aco, vidio sam si streamao rano, brate moj, vidio sam da si ranije streamao, tako da lovimo ga. Ja ću reći. Da, minut 30, nije strašno, nije strašno. Nije strašno, mi smo na 700 trenutno, braćo, znači, lajkujte stream, svi idemo na 100. Znači, samo ja. Mislim, imaš 20k subova, brate, imaš manje viewera od mene koji imam 1000 subscribe. Nisam streamovao, brate, 3 godine. Samo čuti, brate, ono, pokri se, brate, pokri se i čuti, brate. Neće predvi... Ja imam YouTube, znači kad počne vređalica, ja bacam defen, braću. Znači ja bacam defen. Čim počne vređalica, ja odmah defen. Sad ako mi nešto propustim, ono, šta radim? Znači imam 20 viewera. Trudim se. Polako. Sramota me. Bacite, svi kod Klaunija bacite mu like gdje ima više viewera od... Thank you. Od, ne znam, od svih nas. A onda svi dođete kod mene, na SAPAP. I onda svi na SAPAP. I tamo svi subscriber na 20... Ček, ko je sad u hubu? Svi ste u hubu, osim mene, ali tako? Da. Znači na 22 Spale kupuje biftek njima u hubu, a ja ću poslije pojedem ako ostane nešto. Tako da Spale se otvara danas, braću, znači svi subscribe. Imamo 30 sekundi i onda ga lovimo. Ostajemo ovako fil, pa ko šta dobije to igra, tako ćemo igramo. Iskreno ne znam. Dečko, molim te, uozbilji se, idi sedni da krenemo da igramo. Strašno. Neću komentarisati, brate, s kim ja odigram. Mogu ga slušati. Ajde, odigrat ćemo jednu sa njim, čisto da ga ispoštujemo. Zato što nam je ono prijatelj, pa ćemo da ga kikujemo posle. Nekog išeta ćemo da... Halo! Halo, arigato gozaimasu! E, brate moj, levo, ono, nemo te volim. Aj, aj, aj. No, ne obraćuje mi se kipom na jednu. Halo, da se čujemo! Da se čujemo! Tesla si dobar, brate. Jebem ti, brate, mrzim kad progutam na to. Family friendly, dečko. Malo ste mi ovaj... Šta sam rekao bio? Sam rekao, nešto bio loš. Jesi dobro, brate. A, usaj na sim. S kim si ti, brate, u ovom disku? E, znaš da imam dugme za defen, brati. Samo trigger, ono, toglujem, ne triggerom, toglujem. Faceless progovori i samo ga togluje, brate. Faceless, čim krene, brate. Opet support, čekaj, ko mi je? Može, okej. Čekaj, smo isti, a nismo isti rolovi, okej. Ovo će bude zanimljiv game. Djelić jungle. Clarent, brate, lik. Try hard, on igra Lissina sad. Ja igram, brate... I braća, live smo, igramo Fireman Flex, Saina i neka tri lika, nemam pojma. Ajme Deriće, brate, ono, malo manje se Deri, molim te. Zove, igramo Flex, idemo jako, vidite, tu smo nas petorica, bit će baš menio, čekamo. Šta da igram, chat, aj pišt, šta radimo? Tike, li igraš Yasuo? Da, si na topu, podro ne veze. Šta je, AP, Rakan, Amido, what the fuck?
Što si banovi Yumi, buraz? Ne, grubije. E, če, hoćete da draftujemo, hoćete ono full try hard, brate. Evo igrat ću Orna ako treba. Okej, okay, ako ma, ti si shot caller, brate, ne znam ja, šta ti kažeš što igram, ajde. Ko draftuje? Ne, dobro, ja sam shot caller, ali ja ne draftujem. Ko draftuje, brate? Ne znam. Klovni, klovni, ti si pro igrač. Klovni i tasteless, draftujte, ajde. First pick, šta prspikujemo? Ajmo, faxi draft. Ne, neću da prspikujem top, brate. Ajmo, faxi draft, dajte nam dobar draft, ljudi, ajmo. Ne, prspikujemo top, brate, klovni. Kalisto, first pick. Ja bih prspikao clown ili bih... A ne, clown Kalisto Flex. Sad ću da te izvučem jednu kalizu. Debra, Lukez je došao da streamuje lik i uspeo da usere kompjuter. Da klikne part stream, on je uvijek. Lukez je uvijek, brate. E, neće dobiti kalizu, ja je igram na topura, znaš. Čeki, pa ne moš, pusti njih da drafti, oni su profesionalni igrači, brate, more znaju. Rekao je kalizu top first pick. Da, ovo je uzao kalizu. Za F5 ono radio... On je igrao 5x5, ono. Ja mislim, može zbog toga. Lol, brat. Delić? Ko je to? Imaš 10 minuta delay. To mi neko rekao, da? To mi rekao spale. Ne zajebam. 10 minuta. Jesi promijenio profil, Deliću? Pogledaj gore desno, jel ti je profil promijenjen? Jel piše profil Lukizi? Moj profil, bude, misliš? Ne scene, nego profil. Kakav profil? Znači kad odeš skroz gore na OBS window, piše profil dve tačke i scene dve tačke. Jel i jedno piše i drugo? Piše profil Lukizi i scena Delić. Pa, a Lukizi ti imao delay juče na streamu, tako da moraš da promijeniš i profil. Orna, pomeri igramo. Kako to da uradim? Dečko, retardiran. Halo, pik, ne uzmi. Nema dođe mo. Rekao si da igram Kalisto top. Ti si mi draftao. Rekao sam Flex Kalisto. Niko profil. Što pucaš ti mikrofon, Klovo? Boraz, teo sam Luciano na midu da igram, brate, što si ga uzao? Rodite vi, ozbiljite se, trolujete mi draft, brate. Ma ja igram Siona, brate, dosta mi je, gubimo, brate, trolujem vas, igram no damage Siona. Alo, izgubim pregame isto, jeste normalni, braće, what the fuck? Ma, trolujem. Aj, jo, ja moram opet igram neki, braće. Malo je kovi tryharduju, brate. Caitlyn, Kai'Sa, šta je ovo, Ivern, ovo će master jedi zvuku. Sad spalim ga opet, jer imam delay. Aj, jo, brate. Aj, jo. Šta, ostavim range heroje. Chat, ja sam u problemu, chat. Ja ću igra sekundari na Kalisti, brzo. Klovni, ne mu ti nisam. Štegamo chat, treba mi AP. Sekundari na Kalisti, Sinžu, ideš overheal ulti. Okej, chat, ne, gati se, treba na magic damage, Ne, što si uzao magic damage, ja sam magic damage. Pa ja sam, si bio Simon, ti si Simon uzao kako. Još ne znam da igra, još laže, pa ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, braci, aj, jao. Gledajte, njima team comp, bože mi. Likom igraju vi, ajde dođujemo, lebali vam, stvarno mogu da se vidi igra na medu. Liko izvukom vi, brate, stvarno dosta. Aj, jao, braću, ovo ne valje. Što mnogo je, bre. E, koje rune na support, bre? Ideš, idi... Čekaj, protiv čega igramo Dark Harvest, da, a cijeniš, a? Dark Harvest i Cutdown i ono drugo sranje. Za Manoš. Može Caitlyn top. Da. Ne, morat ćemo ovako sad, ne mogu da zamijenim na vrijeme, valjda sam nešto uradio. Raven is Hunter Ignite, može. Ja imam Smite, uzal sam Ignite, umjesto, brate, TP-an. Ovi protiv kojih igramo su još gori od nas. Ma, likovi su, znaš koliko će me, sad će me samo kliknuti red na midu i ubit će me svaki put. E, ovako, što igraju ovi brate? Čekaj, ima neko rank osim, ima, Clowny je, šta si, Gold? I ovi su, oni sam... Ovi igraju V support, buraz. E, bra, oni su team, oni su team, brate, pa ti vidi. Mi smo već izgubili. Ja sam... To, taj delay bi trebao se namješta u onom buraz, ovdje, gledaj. Da li će ti, nas, dečko je doktor najveći, a to me najviše nervira što neko namjesti. Aj, ovo će biti veselje. Meni je sprat, jebo mater. Če su vi na botu? Vi i Kai'Sa ludi, brate. Evo da presti attack jungle Taric koji je alfa, brate. Iskreno. Okej, ljudi, okej. Ajmo, znači sad su naši. Ne možemo da izgubimo prvi game da se brukamo znači, pred ljudima. Znači ljudi, game plan igramo oko topa. Ma, popušite ti meni kurac, brate. Stani, ček, stani. Ček, alo, ko je shot caller, ljudi, je li Tiki shot caller? A, Tiki, aha, onda moram opet. Ok, šta kaži Tiki? Ok, na botu imam Lucian, Brenda, ono, slab lane, iskreno, trebao bi da startaš bot, Deliću. Tri kampa u gank top. Mid, ako nemaš mid prio, ono, bit ćeš kikovan u sljedećem gameu. I, znači, tako da. Okej, okay, dobro, sviđu. Early game želimo da igramo oko topa, da uzmemo prajo, posle možemo da uzmemo zmaja, pa onda, tako, neću ja sve, nemojte da brinete ništa. Okej, okej, okay, okay. No, nosi nas tih. Nemojte ništa da brinete. Nosi nas, direktore. Djeliću, tebi treba liš, igraš grave, da, cijelim da si okej, okay, ili?
priča sa mnom, buraz, ništa, okej. Okay. Šta, pitan ti treba liš, bret? Ja sam debil, vi ste carevi, nek bude tako. Pa ja neće, ovo ignorište da date, morate da mu date najbolje liš, ono, ako ne umre blue buff do 40, minuti 40, ono, ne znam šta da vam kažem. A ako s pasivnom ukradem red buff i dijelit ćeš rage kvituje? Pa bit ćeš kikovan, ono. Čeki, ja! Ja ne praštam, brate. Pa, neću bacam spellove, onda ću basic attackujem. Ne bih da rizikujem je. Bog prašta tih i ne, brate. To mi kako želim da igram... Ne može da mu udari jedan put, brate, evo jedan. Ne znam, ti mi reci. Tvoje, tvoje. E, on nije tvoj. O, o! To je to. Troluješ. To je to. Šta hoćeš, on? Znači, pusti me. Ok, ok, idemo, idemo. Znači, Klaun i ja lomimo na botu. Da, brate. Ja, već smo uzeli pressure. E, taj gold koji smo skupili ovdje. Su oni počeli na botu, ja? Mislim, nesu, da. Što, Tarik u džungu, stavit ću instavart. Bore, da su uzeli masterija, znaš da bi dodžao, ali svega. A, da. Ne igram protiv toga, brate. I insta dodge. Mat. Zgubio sam 300 poena, brate. Kako igram ovu Kalistu, ovo nije realno, iskreno, brate. A svaka čas, Boras, koji si doktor, igram Kalistu toko, brate. Iskreno. Okej, okej, okej. Ovo mi pričam, ono, molim te samo čutiti. Pusti me da se fokusiram na game. Ja, brate. Sad ćemo da ih bockam ovdje. Molim? Ne znam što u facu da mi kadaš. Kako god mi dobijemo Kate? Lagano, lagano, nisi imao ku. E, te si, kada smo svi tu, ispričaj nam da ne moraš odvojeno. Kako je bilo sa devojkom? Super. Jesi se ljubili usta? A, brate, ono moje, brate. Znači nisam. Naravno da nismo, brate. Ako ono tvoje ništa, ba to. Naravno da nismo, brate. Volim te, ali kao, brate. Kako igram ovu Kalistu? Ne, nije džungler! I, o, djeveć. Liko se nije ni pojavila, samo rekla on, ja kao kasnim slučajno, znaš, ono... Kako igram ovu heroja, klovni, znači... Ara, vidim, vidim, čekam, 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 čuti, molim te, šta ti radiš na midu? Druška, druška! Bravo, bre, lomi, klovni, lomi, klovni. Imamo i dive na botu, imamo i dive na botu. Šta se događa gore? Ima džungler, hlo? A, džungler, on nešto radi na topu. Sir, glupi, bolesni, brate. Šta? Šta? Ja ti moram da kjerujem tri! Pa, iskreno, ne znam kako ti kažem, ali... Ovo je jako loše! Okej, okej, sve cool, sve cool, sve cool. Ne beni se ništa. Nikad se ne nervira. Sajmano, sajmano. Copyright strike. Sad ću da puhnem dole, trust. Pa ja nisam normalan sa ovim herojem! Klovni, ti gubiš s ovim herojem, ti uspevaš s ovim herojem da gubiš, šta? Halo? Link, ne imaš protiv Iverna, molim. Moram samo čuti, brate. Znači, samo čuti, ono... Neću, znači, ne moram ništa da kažem. Nije te sramota. Znači, molim te, samo čuti. Tvoje. Samo čuti. Ajja. E, šta bilo klomi prvo, brzo mi reci. Bilo moram ono metaliti, ono. A, moraš. To, okej, okej. A, brrrr, muj. E, rajci se nazvam. Uzmi li tko je, ako imaš pare. Ej. Stižim. Hoće da dropam mi dve. Alako, vozite mom džungleru, ljudi! Dropam mi dve. Šta niko? Ne. Imamo. Ne mogu da ga ubiju nikoga. Ću ubiju face rush grazer. Šta? Molim! Okej. Tu sam. Aaaa! Moj kill. Easy. Kradi, klavni, kradi se! I vaj uzmi. Ne, primio to rešot, jenj. Aj, ste sferi 0-0-4! Buras, dropao sam ceo midwave za tebe, brat. Halo? Dropovo ću ti facu majmunsku. Ma nemoj ti sad dođem dole, bukvalno ću se spustiti i neće znati gde si, razumem. Dobro. Idi ovo tvoj. Likovi 3 života, hoćeš evo ti, evo ti to, uzmi sve, carry moj. Ajde, stopu me da ti polomim noge, vrat, dobro je, vrat. Ne, ali buraz, ono, kak' ti prešao, ja nemam bolesno, vrat. Ne da se, da snimim story. Ja još uvijek sam objavio story, znaš da bi mogu ja da objavim story, bilo bi... Ej, daj, let's go! Flex, five man, Tajna, Tihi... Lagano. Treba malo promašti ceremoniju na vreme, iskreno ti kažem. Prekinuo. Kaže, vidi se, Tess igrao mid, da, Tess je ovaj... On je prebio OTP Orijana, sjeća se Tess kad sam igrao LAN protiv tebe, brate. Da, dobro. Liko ime stompo ovdje, brad. Klauni, tako da baš da je banci, ima da ih vređem cijel stream dođete. Ono kad se skupimo svi kad... Ne, ovo ne, pa ne mogu, pa znaš ako dođu, ako je dobar igrač, ja ne mogu pogledati mog lika. Ovo lik je doktor. Kad je Kalu opet bio na vrhu Balkana, brad. Što nam likovi pišu, ono... Mislim da nisam stavio svoj kap iz goreću.
Igraj Ajverna, molim te, prekini ono, ako ima neki mod u četiri, malo i tamo klika što me pitaš. Oj, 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 okej, živ si, živ si. Sve je lagano, imam stan za 2 sekunde. Vaj, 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 vaj. Bra, malo sam lupo skilo njeze. Imam ignite, imam ignite. Flash, imam flash, imam flash. Ouuu, flash sam njem dablo. Unlucky. Nema za, nema za, dogodis. Nemoj, to da mi radiš. Čekaj, da igramo u Hero. Možda? Stižem dole. Tuči, tuči, tuči. Pazi, ja nemam, ja imam ignite. Okej, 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 imaš ih, imaš ih. Ja nemam, imam ignite, nemam flash, tako da ako se okrenu, ja sam vjerojatno mrtv. Ja tamo mid pritisak. Slušaj, o, ovo... Ovo je bio mali biskli. O, ja! Mrtva, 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 mrtva! Ja, Tevra, a ja ne, ali ja ne pogađam ništa, bukvalno. Ja igram sa... Igram protiv malo booster lika, da. Aj, jao. Eh, okej, okay. Chat, nećemo ovim skill shotima. Okay. Sljedeći game igram nešto, nema skill shotova, to je moj plan. Igram malo fita. Dobre, stavio sam swipe up, sad sam spreman, moram da izbacim još chat. Brate, nisam nam... Nije fair da igram lane-ove, ono, dajte mi, ne znam, dajte mi igraću i umjeta. Dečko, igraš protiv Ivrna, full AP, igra sa Arijem, brate, lik se šokirao, brate. Dobro ste. Prvi put igra protiv Kaliste, ne znam gde je, brate. Le, pa ja blind pogađam Q-ove, brate, meni nije dobro. Warm up, warm up, reći. Warm up. Dobro, mislim. Je. No, no, lag game, ali... Cekaj, njih pravi carry je 3-0, kako je do toga došlo, šta? Šta se beše builda? Bolje ide carry. A, what the? Tebe od farmu je u net, Diamond 17. Čekaj, već, pa eto, i on meni nešto priča, čekaj, on meni nešto priča, brate. On meni nešto priča, ne seri, bre. Znači, ono, neću komentaristati, majke mi, neću čutati, bolje da, samo čuti, brate. Igram protiv Caitlyn, brate, liko šta... Otac, brate, father onaj, igram protiv fathera, brate. Ste živ? Sve lagano, ku, nisam i dalje pogodio, ali samo čekam. Kronax i ja se pitam, brate. 3-0 sam, a nisam nijedan skillshot pogodio. Sajna, baci prvo E pa Q onda, razumem, staneš li kako. Ja ne mogu pogodim Q, mogu da bacim kako hoću. Kad te stesi suči, bure uzimu. Suči ovu skoro. Dikvina, vred. Šalim. Ok, ovo je samo bit za tebe, u stvari. Imam heal za tebe. Lagano, lagano, lagano. To moj botan gubi. Još jedan minun. Čekaj, moj botan gubi mi. Imaš? Nice, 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 nice. Ne. O, pogodio sam ku, pogodio, to je to, GG, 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 pogodio sam ku. Prvo. Prvo, ali ovaj... Kreni, kreni. Samo sam, ja sam toliko očekao, vreće, lagano. Ovi su na topu, mi imamo plitove, vati. Naravno sam na topu, ali ja imam boljeg džunglera, moj džungler zna gde treba da igra. Pa ti si shot kule, neko si oko topa, vreći, šta? Neće te objaviti na story, aj nemoj sam da ono... Ne, ne, ovaj... Šta sam čuo da će me Tarik pogoditi za stanom ovaj game board, ne moram nije da batim kako sam. Otac igric! Ajmo tri plate-a. Sviđu mi se insta Q-ovi, da bar ne čekamo dugo, pošto dobijemo 5 minuta svaki game. To je istina, to je istina, bro. To je dobro, to je dobro, samo ređemo party. Nemaš mane, nemaš, nema veze. Spušamo ovaj wave, idemo po Heralda. Brate, koji si ti tryhard, ono, ljubi kill. Ja šok kolam, znači svaki game ima da pobedimo. Ne zanima me. Okej, idem. Ne vidim što si ide na ovom heroju, jebot. Ma idem, brate, ide nešto ludo, brate, nešto divlje. Koliko je dobar, aj ti hero. Moj drugi zvranče. To je drugi otak. Okej, okej, rešamo ih, znači... Moj drugi zvranić, a moj drugi otac, isi to rekao nešto? Ne, ne, njegov, tvoj drug, brat. Rekao sam njegov drug, ne? Čili su vranića, svi potrebe, lično. Ali, pa sam to ono... Ja mrtam! Šta radi Caitlyn gore? Otkud ja znam, brate. Midlane difference u ovom gejmu je bukvalno nerealan, brate, ali nerealan. Da, lik nema coolu, lik mi nije tako coolu sa Caitlyn, brate. Bravo, baš si dobar, ono, baš si dobar, imaš winning jungle, top i bot i ti nešto... Igraš protiv Ivrna, brate. Molim te. Okej, all good, all good. 1-1-7, ja ne znam šta je ovo, ko ne znam se. Imamo dive ovdje. Hvala za blue buff, brate. Ne, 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 ono ste. To je ona mala zlatka koja živi od skandala. Brati, kad mi spale, donesi pljeskavicu, brate. Nikad srećen je čovjek. Aha, ovaj lik mi je tamo igra. Tu je pored nana, brate. Ako budem support, uzimam Yumi i jedem pljeskavicu. Ne, to je moj posao, brate. Ako neko igra Yumi, to sam ja, brate. Dolazim bot, counter jungle. Counter in mid. Sve je cool, sve je cool. Ubijem ga, lagam. Kajsa dolazi na bot takođe.
imam te penalište. Evo viš, kad me... Gde je Ivern, buraz? Roamuje, ja sam tu odmah da odgovorim na to, brate, a ti? Ne moraš, brate. A ne moraš da odgovaraš, razumeš, imam ga, brate. Gle, ti mi samo uzimaš plate-ove, ma ti si da to da rekao. Kje su? Kje su? A prestaj minjona mi držaš. Aj, ja, ništa, ajmo završavamo game za 4 minute, imamo sljedeći. Idemo da vidimo, da vežemo što više pobjeda za 3 sata. Ako me pukne Drake, ja sam mrtav, tako da jebega. Čuk si mi ostavio da primi puno. Dobro, imaš sreće. Dara je. Dobar šaj, brad. Ajde, da kupim moje pare, brad. Imam malo keša, brad. Viš, dobio si i pare. I 25 golda sam dobio, reci. Da, da. Tihi? Tihi pada, brad. Mislim da ga imaju ovdje. Ni ne gledam, brad. Nemoj ga. Ako te Tarik... Pogledaj bot, a bot Blade, brate, bot njihov Blade. Ako te Tarik i Ivern ubiju, stvarno ću te prebiti, razumeš i rolo, brate, ono... Koliko se ošti ti holi. Ne, ne, gledaj, tim... Ovaj tim bova izgubio se, brate. Dečko, ja, ti kad skačeš ovako, ti uđeš u njih i umreš. Ja igram polako i dođem skill shotove i na kraju ih ubijem, razumeš? Zato ti u ovom trenutku imaš 10 smrti po gejmu, dok ja imam jednu, zato što bolje mi je jednu ovom top. Tako da molim te, samo čuti, ono... Samo čuti, brate, samo se pokloni. Samo se pokloni. Ide sve u pičku materinu, a corica 100 eura, ljubi brat, mog brata najvećeg... Veliki poljubac za tebe, brate moj, hvala ti puno. Kaže, ako izgubimo jedan game, refunduje. Ništa, onda da kupujemo za svaki slučaj da se osiguramo. Imate čip od 10 eura, možeš tako, ako vidimo sve. Ne. Grifujemo ga. Burz, ako izgubimo jedino Sajna, može da se izvuče, ali neće se izvuče, nego mi treba 20 minuta do Karabor. Dići ću ruku i na Klaru, kunem ti se. Sam bih ti nešto odgovorio, Deliću, ali odgovorit ću posle streama, bret. Nisam uspio. Rip. Ja sam uspio! The power! Ko je the power? Chat, pritisnite jedan da run down je mid. Što ćeš od mene, bret? Nemam rent! Delić već vidi 100 evriće kako leti, bret, će nema. Samo ajko, brat moj, hvala. Šmari se, ludi. Ovo je dečko! Učepio je te, ludi. Ne sme, boji se. Četi, jedan za fontanu. Donio ti meni 10 evra i... run down am game. Evo da ovi ljudi ovde. Kako ti ide PayPal, testa se? Šabaj da ste bio sam. Idemo lagano. Čekaj, imamo. Čekaj, imamo 5 minuta do zmaja. Brati, koliko dosadnih gema, ja moramo da igramo neke tropi koje baš, nevam se. A ne, a bokvalno. Brati, meni je draftovao klon Nikal isto, mislim. Ne, ja došao kao Orijano će da igram. Ne, nego ovaj debil na topu, traj kardio je život. To je najbrokim piku. Igram treći put Kalisto u životu, brat. Ne, brka li. Igraš proti Viverna, brat. Nemoj si taj lik, buraz. Ubiše me, ja probam, brat. On zvika na midu i lik te lomi, brate. Molim te, prekini. Alo! Vidi, Ivern solo killa Lucijana, brate. Sistam po faci, razumem. Ne znam, ja sam živ. Baguje mi smrljivi YouTube chat, ne izlazim pod... Jari kolom. Ili ono, view botovač. Ajde, upimo u view. Slobodan klan, imaš dovoljno healtha, tu si. Evo ti, Boraz, ostavljam ti ga, brate. Ostavljam ti. Ala, kume najveć, aj daj vojom ovo, ti uzimaš kill. Uzmi kulu prvo i... Ma idemo samo, brate. Uzmi. Tankujem. Uuuu! Likovi! Okej, imaš njega! Gdje triju? Pa, nemam. Pa, ja. Ne, ne. Ajde, neko. A nemamo tim, brate! Gdje tim? Hapsi ga, Sajna, hapsi! Šta? Okej, ne, ja ne mogu pogoditi skillshot. Okej, ovo ne valja, stvarno, ovo ne valja. Caitlyn. Ona je toliko jaka, Tarik do duši jeste jak. Ovo je ljubotovanje, ludilo, brate. Okej, okay, likuju su doktor ili sam ja mnogo loše? Vjerovatno ovo od drugo. Ja idem. Kovni ultaj. Nemeš. Uskoro... Oh. What? Ne. Ne, dođi vam, moj! Ne, bludo! Ajlelele, ne padaju na nebo. Ne! Te treba mi muzika. Penta? Ima tank. Ne može. Može, ja sam umro za pentu, bre. Verujem. Ne, ti ne možeš. A ne može, brate, ne može. Ti intuš liče.
Ti si zintovo, ti si nastakovo damage-u tureta ovde, a, i onda kada je Sajna ušao unutra krivio je... Da, Caitlyn uzela kill ovde. Evo 4-3 AD carry-u, brate! Vidi bota i difference, 8-4 protivnički AD carry. Čutiš, a? I ja bi čutao. Nema ulteš, mali, ili mult? Ima, idemo, idemo dalje. Naravno da ima ulto. Idemo, idemo, hapsi Caitlyn. Kako je igra ovaj Tesla, brate? Tesla, izvini što sam te malo pre flamovao, brate. Uzmi, ajde, ajde, dajem te, tebi, ti si MVP, brate. Ti imaš više followera, brate. Ima posle story, brate. On meni nešto priča, ono. Imaš shield, Altaric je iza mene. Pati, ovo što sam ti rekao, izvini za ono što sam te flamovao, povlačim izvinjenje, brate. Klovnija, možete prekočiti ovaj zid sa Q? Može. Don't watch. Dođi vamo, da udari taj SS. Da lupio. Onda ne sme, razumeš? Drake digne ruku, na mene uspavam ga odmah, brad. Oček da uzmem asistove. Uzmem, ovo me pogodi, double way jebo. Kill my kill, ne. Okej. Ne. Va je tu? Evo, ajde asist, ajde asist, Sajna. Daj asist. Sve svetli mene, česa se... Neee... Ozlukar sam okej, nisam okej, što? Okej. Okej. Čekao sam protect još jedan, aj jao. Sljedeći put. Ne mogu ova Caitlyn će me polomiti, brat. Znači vamo. Bojim se, uf. Nema ulti, vaj. Imaš ih. Imaš ih? Ne! Šta me usporilo? E, nešto te baš usporilo, gadno, brat. Stvarno šta me usporilo? Šta imaju slow, na čemu imaju slow? Ne. Aha, okej, Caitlyn ovaj auto-attack, Stormrazer, ma daj, molim te. Ne uzmeni su. I like it. Jungle gap, buraz, hard jungle gap. Evo. Za tebe su ovi killovi. Kaže, ako igramo total pickove, dajte tasteless u Soraku, brate. Ono, će 1-10, ono je u master. Pa joj, on je jako umire. Gle, ovo Kaisi ima 11 kill. Bro, kaj ste prefideno, što ste vi radili na botu protiv nje? Alo, umro sam isto puta koliko i ti što priča. Bogu, za kako ima 11 killova? Rik ne kaže prefidane, pa ne znam, brate, veš kako. Uzao sam dva trka. A šta je tebi, si retardiran, taj te ima. Ja mi više letali, tako je letaliti, jako se ne stakuje. Unique passive, nice. Toto, udari golema, Delić. Aj, čuti ti! Shut down! Fidej, brate. Ne zgubit ćemo ovi game, treba. Ma gotovo je, brate, moramo tryhardamo svaki game, brate. Al svaki game. Opustim se na sekund, brate. Izgubili smo. Tebe na milion. Kad baci, kaj kut. E, gle. A što tebe ne ulte, mene čim vidim ulte, brate. Zov si ga razne. Nemrend. O, najgubi, samo ulte. Kad je u njegov ulte. Moj penta. Ajmo. Idite na pentu? Nema. Pobježilik. Ne sme, boji se. Okej. Sajna, kakav skin, ludilo. Palim vatricu, brete. Vama sam umro najviše put. Ovi ne prilaze, brete. Pa to je zato što sam ja momčina, razumete, nisam ko, brete. A ti si umro za nas, brete. Pa hvala Bogu. Oj, damage. Oj, izgubili ovaj game. Znao sam, vidio sam ti u očima, brate. Kroz naočare sam ti vidio i treba da rikneš sad. I treba da rikneš. Stvarno slučajno, nisam teo. Znači, znao sam. Veruj mi, stavio sam prst preko flasha da si flashujem za tvojim flashom. Mislim, mišljaj flashuješ. Kako me prodao, vraća, aj ja. Ne mogu verovati da sam umro, brat. Kajsa likuša umrla. Šta ovaj lik zgradi, ono... Great Wall of China drveća, brat. Ajmo barona. Trči barona. Ja TP-am, radim solo barona. Ouu! Kako mi izašla iz puna, brate, šokirala me. Sajna, trči. Ajde, nemoj ti nog, bro. Trči. Ao, brate, dobra, ajde, verovat ću ti, iako ne bi trebao više, ali ajde. Možeš ti da budeš. Gde ti je maska, Sajno? Ne, ti si shot caller, bet, koja maska jesi, ludo, brate, šta će mi maska? Ma bre, ovo je za koronu. Oni dolaze, brate. Blago šokirano, brate.
Nema ih, nema, ali ih ima, gdje je jungler? Nema. Radi, radi, radi. Koliko ovo damage-a, klovni, koliko damage-a ću raditi ovim? 2000, 2000, 2000 grandi. Ma, gleda će 100 da... Malo brate. Klovni, znači ti igraš celog života ovog heroja i ne znaš damage. Brate, Tarik gde pljunu u pit. Krade, brate. Bojim se, nema Caitlyn. Pokušao. Spasi, brate, molim te. A stvarno sam pokušao, video si da jesam. Hvala ti, hvala ti. Ne mogu, verujem da sam izintao ovo. Koliko sam izintovao ovu situaciju? Ok, ja ću da budem ovde. Dok radim kill na kraju, to je plan. Klikni E! Plan B, plan B brać. Stanovan, ne mogu da kliknem E kad sam stanovan, znaš. Think you're critical. Plan kom. Pa možeš da bufferuješ, možeš bufferuješ Q-e. Ja sam stanovan, čuti. Ustalo me vi stanovan u pravom životu. Da kikujemo Tasta sa sledećeg game, molim vas. Znači molim vas, možemo da ga izbacimo. Ne mogu. Šta? Ok, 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 it's good, it's good, vrt, vrt, hvala, hvala. Oni su nas saistovali, halo. Sviđa mi se, Sajna omašio sve i samo ignite-ova ga, onako za sa... Imamo 53 kill-a. Ovaj dječ je odvratan kad se fake smije, ja sam odvratan uvijek, brate, nemoj da me lažeš, ono da mi daješ lažu. Čak i ljudi u chatu mi pišu da te kikujemo. Aj, ja. Koji... Ja ste mi kjerao! Mama išto. A uzmo ovo sranje. 9 sekundi. Ne, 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 moram da kliknem odmah. Uspio sam! Nice, nice, nice. Ok, ajmo, Infernal Soul dobijemo game. Oje, ovo se odužilo malo. Ovo je trebalo bude mnogo lakše za nas. Kuvaro, gdje si dobila ti najveće? Bolje očekamo Delić. Delić tiže. Idi, udri krabicu se, ličuješ malo. To, to, to. Jera, stiže, stiže pojačanje, brad, stiže pojačanje. Aj, ne mogu, GG, brad, ja trovam. Oh, okej. Okej, okay, okej, okay, dobro. Do, good smite, good smite. Buros, što s tamo mene oči? I gledaj, gledaj moja mala, kako ti sada su u kuca. Ah, GG, brad. Prelak game. A, odelis, odelis. Naravno, kad imaš mene na vidu da je prelak. Ali koji misli uzet ćemo kao Kaisu da bude AP i Caitlyn da bude AD carry, čuvamo ih kao očet. Flexuju, flexuju. Ali ja sam u Ironu, buraz. Ja ulazim u Diamond nakon ovog streama, lagano. Imamo najviše damage. Ja sam bronze 4, baš tužo život. Najuđite da krenemo odmah game, da ne čekamo mnogo. To, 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 ajmo, ajmo. Client, moram restart client, brat. Što? Meni isto bug, ono čekam, meni se učitao. A, brate. Čidi. Moram da se ulogujemo. Iron tužen, sad znam kako se pola mog chata osjeća, bre. Šta je, klavni, tebi zabao klijent? Ček, mislim da si se radio. Samo sekund. Hoćete da pogledam da li je lik na... Tebi je okej, ti si još. Ajde nekam ko još? Klijent, molim te, brate. Tihi sam. Tihi, molim te, brate, prestani da trolaš. Kikujte ga već jednom, ne mogu više da ga slušam, stvarno ne mogu. Danas sam ceo dan proveo sa njim i dobro mi nije. Moram da živim sa likom. Ja te prebijem. Znači, bar jedno večer od njega. Okay. Hitra mi neka dobra pesma. Koja? Čest, braće, ne mogu da otvorim, gledajte. Otvaro bi čestove, ali imam 28 čestova i nemam ni jedan jedini key. Tako da ovaj... da... imam i brda i skin fragmenta i hero fragmenta i čestova i svašta, ali ne znam šta ću sve im dravim, pošto mi je account sako ritual unlock, tako da... nemam pojma. Ovo koliko luzo imam za redom bolesa, to kad sam igrao s tih healom bolesnikom. Evo ga, ti healim, već. Ajmo go go go, ajmo, fili go go go. Može. Ajmo istog, dajte nam brz game. Ma, pazi, mi smo dobili s tvojim shot callovima, tako da slobodno što se mene tiče. Ne, ne, moramo da se menjamo, moramo da se menjamo. Okej, okay, ja hoću da dijelić shot callove, reci. Ja hoću da nam, da nam dijelić radi i draft i da shot callove. Aha, ajde. E, može, Delki, si spreman za tu odgovornost. Svako mora da poštuje, šta god kaže da igramo, mora da igra. Da, da, znači, ne, ne, znači, ja moram da igram Ezreal ovaj game. Igraj šta god hoćeš, brate. Opa, ja dobio mit. Ja sam opet dobio support, šta je ovo? Au, brad, nije tro, okej, neves, neves. Alo, polo, kačila mi se ovo. Ja igram šaca, brate, igrat ću šaca, brate. Čekaj, jel nam Djelić radi draft onda, ili šta? Ja radim draft, znači, gledaj. Ajde, Djelić radi draft. Ajde, radit ćemo neku obranutu psihologiju, gde igramo normalan team komp, ali sve gde ne treba, može tako. Okej, može. Sviđa mi se, ja sam support, tako da može. Završi kako treba. Šta banujemo? Šta banujemo, šefe?
banujemo, znači ovako, najbroken hero u igrici, Darius. Jedan, prvi banuje Dariusa. Uvijek onda Rengara da banujemo. Darius, ja banujem Darius, pošto ga mrzim. Ja banujem Masterija, bro. Okej, okay, Garen, okej. Okej, Veigar, Veigar. Eko je broken. Eko, okej, Veigar, Eko. Ajde, Veigar. Ne mogu da stignem da banujem. Šta je pet, imaš 4 sekunde. Rengar, brat. Ne. Nebitno, nebitno, ajde. Molili smo Volibear, ali nema veze, ajde, nekih. Kačila mi se gumica je od bubice, brate, ne mogu da je zakačila. Gumica ti se odkači. Ma, brate, njemu se... Prekini, samo prekini. Ok, šta su nam pikovi, ajmo, šef. Ok. Primo, ako me razumeš. Pazi, Delke, znači, za 100 evra, ako izgubiš, ti gubiš 100 evra, brate. Znači, nama je svejedno što igramo. Znači, ja igram Ezreala, ti si AD Carry. Da. Igraš AD Carry Senu, ali support. Jesi, razumeš? Banovana, banovana, banovana. Onda uzmi Karmu. Karmu. A kako igra, AD Carry Karmu ili support Karmu? Ne, ne, igra AD Carry Karmu. Build mi AD. Aha, Infinity Edge, ok, dobro, dobro, čisto znamo, čisto znamo. Koje rune, šta je dobro na AD? Kako će ostati bez 100 evra? Rip 100 evra. Rip 100 evra za Delića, braću, rip 100 evra za Delića. Tank iteme, ok? Ko će jungler, šta će jungler, bude? Ti si jungler, ti ćeš da igraš u džungli sekun. Udira. Ne, ti igraš jungle Dianu? Ma, če da vidim da li imam Dianu, brad. Imam Dianu, a jebem ti život, brad. Vero mi je igra Nunu mid. Nije sad prilazi na topu. Da, ti si Nunu mid, možeš. Nunu mid s Ignite-om Dark Harvest. To. Ajde Dianu, brad. Imamo sve, bukvalno, brad. Ok, s čim ja suportam, da se pripremi mentalno, šta mi daješ? Shen, ali igraš... Ali igraš full tank iteme, znači samo support item i full tank. A čekaj, nema titanih hidre, a? Šta? Nema titanih hidre, nema. Možeš, da, možeš. Okej, odlič. Ali nam AD, može titanik. Pa ja sam AD, igram buildam AD karmu. Nisam tebe pitao ništa, znači... znači imamo AD temelj. Čekaj da razmislim, da vidim šta će oni da uzmu, pa da napravimo game plan. Znao si Volibear, znao si će biti Volibear. Game plan dođujte, brate. Šta igram, Shen, el' tako? Da. Ne menjam, okej, Shen, dobro. Ono, ili ću da umrati. Moram da ti ultam na topu ili umireš, dobro, okej. Nisam ja glup, brate. A šta Shen radi sa... Šta radim s runama, brate? Igraš Ignite, igraš... Aftershock, da. Aj, jo, znači ja tryhardam ovde, dobro, okej. Jungle diff, Buraz, bit će jungle diff. Znači, verujte mi. Sam sigurno najče Diana ikad. Diana ulta sve u Nunu ulti. I brate, eksplozija, kunam se. Ne. Koliko će oni sada se puna, oni niko ne zna ko gde ide, brate. Znači, oni će sada, dok budu gledali ovo, da... Ne veruju. Lethal tempo, karma. Je me zajebao, Elik? Jel... Tiki je retardiran, brate. Si mi dobro tihi, brate, šta te muči? Da se ovako na nama, brate, istresaš. Pa dobro šta, rekao mu i AD, šta? AD. Šta će da igra AD Karma, Little Temple? Nisu najveći cringeri na svetu. Ko? Ili Fleet Footwork. Znaš šta moram da ih pitam, ako su ovo njihova prava imena da izvrištimo svi? Spremam sam, brate, šta će koliko ću izvrnem Volibeara, neosnoće čoveku. Tristana, Nautilus, ajoj, brate. Sljedeći game, gde god da igraš Rammusa. Ako pobedite taj game gde igraš Rammusa, Tasteless dobija 100 eura. Au, brate. Ok, bacamo tryhard, može. Čekaj, ti Deliću igraš Rammusa, na koji god rol da dobijaš Rammusa? Gde god da dođem, ja igram Rammusa, a ako pobedimo, ti dobijaš 100 eura, Tasteless. Ja dobijem 100 eura. Da. Kako misliš? Sa svi dobijemo 100 eura. Ne, Ante donira tebi 100 eura samo. Meni da... A ček, šta, ako igraš ti? Ako ja igram Rammusa, šta god da dobijem, i dobijem u game. Čo, Buraz, ti si mi klimao, brad. Buraz, ono, ne vedem. Šalim se. Ja radimo invade, alo, šefe, šta radimo? Daj nam shot call. Ja invade, samo starti tamo, eno? Ja sam samo spreman. Samo da igram, samo da igram. Brate, si mi rekao igram AD Carry Karma, ozbilji se. Ne, AD Carry, ali ne AD build. Dobro, nema veze, fan. Igram AD. Stana. Ja sam spreman, idemo. Idemo, ja idem iza tebe. To je to. Drift. Ja prekujem. Okej. Ovde?
Malikovi scoutovali. Al gosti, gosti 100%. Gosti 100%. Čekamo ih ovdje, pojavit će se, brate, oni su nas invadovali. I sljedeći game, Tesla si igra trash šta god da dobije. Znači moramo ramuski trash šta god da dobijemo. Ok, moš. Nas najfree pare, brate, ikada. Sad kad nas snajpuju neki tryharderi, razumeš, banuju nam sve, brate. Lulu i, brate, i nam idu ono, kada. Bravo, vidi malo, to ćemo njih uvrati. Znači, znam, može. Startam Q, ali tako? Vidio sam self-made startovo Q. Ali da li radi ovo tu stranju? Radi ovo, bre. Starti W, kako Q. A ja sam van. O, oni su kod naš blue. Čekaj, gdje ga nađi? Aj, ne traži ga, bre. Jo, Bolibor je tu isto. Kuj, šin. Sajna. Šta? Hvala za liš, buraz. Evo ti, nemoj kukaš, evo, dobi si 100 damage, dobi si 10 damage, još bolje. Ja sam skoro. Znači, ne smiješ nikad u životu kažeš dropajte me, umrećemo svi za tebe. Ovo je ovdje. Ajmo. Jači smo na levelu 1. Znaš da dolazim, brate. Dođi, ma ne brini se, brate. O, šta je ovo? Jungler dolazi. Ide Tom, ide Tom. Notrus. Okej, ja sam okej. Još uvijek. Nema skok, nema skok. Nemoj da brineš. Okej, ne kradim kill, nice. Veliki gore negdje, Ricola se verovat. Okej, ne može se Ricola, beši. Olibe, je Sherovo XP, mili te peo, što su tobe dva premena. Sve okej, ljudi. Malo fala. Ne znam da je ziks. Mislim da je otišao bazu. Motil si pobjegu, bi jako brzo. Ja frizam. Sve cool, ja ću uzem. Okej, neću uzem. Koliko mi smaj, 4? Ja tebi samo najbolje dajem. Ti čuvaš canona, okej. Ali što ti imam dva staka, ne vez. Au, šta je ovo? Šta? Aha. Mi spredaš da je mi botlane došao prvi, niste kolovali, bre. Pa, stojiš s tom njihovim. Dosta je. Ovo je dušnicu iz kod igraš prvi put botlane u životu. Dosta je, brat. Mislim, dobro, tako je izgledalo na onome Onstarts game-u. Znaš možda da ovdje ima vrta? Evo, ozbiljno to, pred ljudima govorim. Stižemo gank. Tihi. Znači, prvo pravilo u fazone nije smešno ako je istinito, okej? Bokalno. To reći njegov osjećanje. Ok, sad smo spremni. Sam promašio Q, ladno. Najveći, ja ti voli bera. Kako smo ih izlomili. Ok, ovo je taksa. Za pogođen ton. Šta da maksam, šta misliš? Shield? Maxi shield, realno. Pa maxi shield, bre. Ako si jade, jedino to možeš. Okej. Lagano, koji tryharder je, buraz, čut. O da. E, jel si ti živ ovdje, moment? Da može da me ubije, ja baitam, ja tradam. Aha, okej, onda, nisam znao da to radim. Okej, znači uozbilji se, znači, ti misliš ja ovdje intam. Ma ne, tihi, ja to pričam ako gostuju, razumeš, znači to je plan. Dobro. Da misle kao, kao nemaju sinergiju i onda se okrenemo, znači to je bitno. Treba se recallim još malo, mislim. Da. Moram uzim boost da postanem river champ. Moram posle ovog V-a, moramo da ispušamo V-a. Ajde, ček. Samo da nam ne skoči Tristana na glavu, ono polovno. Ja instant totujem, čak će pojede tot. Koliko truje ovaj draku, nevam se. Ja će biti kasno mi teško, samo flex Q. Ok, to je to. Bješi. To se maksio na ovom heroju, da imam self-made Q, brad. Uf, šta da buildam, brad, šta misliš o Gunblade-u? Runan prvi item, verujem. Runan, dobro. Runan prvi item, mogu par Ginso. Ginsu Runan idi, da. Okej. Šta? Okej. Zato što ima lepo animaciju pa da lete tri one strelice, baš mi lepo izgleda to. Okej. Dolazim opet na gank. Ne smanč. Zapravo ne, idem midi mirica. Ja backujem i divem top, to je moj gameplan. Brz, divem ja top i svu. Spak slagen, Dezi, brate, štima? Stižu opet. Ajmo. Imam taunt, imam ignite sad. Doktore. Ali ih sam igra, brat, nema, ni ne trebamo. Samo Shimes, razumeš? Koji je ovo nešto? Vidite kako se zove Ziggs. Šalim se. Leb plebs. O, vidi ovdje. O, Skarner. Dolazim. Sve lagano, ne mogu ni mene basicu. Ima moju zonu. Moram da ga ignitam? Ne, mrtve. Okej. Ja to za svaki slučaj.
Je multi ili treba negdje baciti? Čekaj, skanera, on se flashuje preko, mislim, ne mogu stigniti. Ne mogu, verujem, brate! Ide! Šta? Dobra, ajde. Izgubio se, kopi na mene. Da, cijeniš da skače. Sprema se, vidimo. Koliko sam čekao ovaj kill, brate, bio sam ubeđen da ću dobiti. Može, pozdrav, veliki sam fan i dugo te pratim. Ajmo, Tristana! Poznatno mi je ime mnogo. Brate, koji lik, ja ne mogu verujem, gleo! I može, veliki pozdrav za tebe, brate, hvala što si tu. Jaa! Jaa! Brate, bra, ovo je bilo opasan bit, recimo. Da ne kažem gentleman. Ovo je bio opasan bit, brate. Imam ton topca. Au, tihi, voli da živi život na ivici, očigledno. Stižem opet na gank. Ja sam siguran, znam da ne umirem, brate. Znaš svoje limite, kao karma. Čekaj, ti dva put za redom igraš supporta. Da, ne, baš me ovaj... Voli game digam supporta, ne veze, lagam. Idemo. Pazi, sljedeći game će morati je tryhard, da će Tesla dobiti tipa mid, a Deli će dobiti top, igraće trash i Ramusa, tako da... Idemo dalje. Misliš do kraja, a? Znači, ako Clowny ne umri dok dive-uje, bar jednom ništa nije uradio. Ja ti zim to, najbar. Ja nisam ubio, gore bi. Ovni intalica. Siguran! Iskreno mislio sam da ću umreti na ovom red buff. Gdje skanera, što radi skanera? S blue buff. Da, neka, da bude malo zanimljivije. Hvala mnogo mi znači, nemam na čemu, brate. Ako treba nešto, tu je baka pras, imaš ga na Instagramu, cimej ga, brate, obavezno. Skanera nije ušao u Dragon Pit, nije. Ne znam. Mislim da nije. Aj, jao. Ovi ljudi, mi sa botlane. Sad neću moći ništa to, druže, znaš ti s kim pričaš sa parent osam. Jesu što radi. S nekim retardom, ono. Sad nema skok Tristana, očekujem neki play od tebe. Znaš, čekam samo pljeskavicu, otišao bi samo da je u grid. Uhodam, evo, možemo njega, a? Ajde. Evo, kine, šali sam se. Imam to on ti dalje, čekam da me... Mislim da možemo i dalje, no? Samo šeš dobim ljubu. Šta? Dok sam ovo uspio da uradim, braci. Stižemo na gank. Ja sam fajn. Biće tu skoro. Nisam fajn, nije mi se prokovo drugi double the heal. Okej. Čekam te. 3 sekunde, taunt. Sad koliko mi izjebo clowni, braci. Samo gledaj kako prvo biješ. Fuck, sjep sam... Okej, ništa, pa abort, ne možemo, ne. Ja dolazim, brat moj. Izvi, ja sam malo izintovo tihi, my bad. Volibar. Nema. Kako igra je zrelo? Ja. Okej. Idi. Stižem, imam ih sada. Nema šutim! Sad su tvoji. Ja minjam. Ovo je prvo mina to. Ok, možda dva. Dobijem multi, bura. Ide. Okej, je multi. Dobit ćeš game s Ramusom. Please. Šalim se, bura, znači mi uzmeš golena, bre. Reda sad ću. Na mesti reda. Čekaj života. Okej, bavl. E ljudi, šta je fora? Znači sljedeći game, Ante je rekao da donira 100 evra Djeliću, ako će... Ugubijemo mi jebat. Što te pre? A da, Voliber inače brži, brate, od... Brate, leto pola mape, evo ti Vard, imam poklon na topu. Oče najveći na svijetu. Okej, bežimo back, to je to. Zaci mi draftovo Shenna, brate, samo tebe ulta, šta? Brate, ti si moj, ne bi ja tebi uzio neko... To je to. Ej, pošto sam bio mute na sekund, znači šta radimo, sljedeći game, Djelić igra Ramusa gdje god dobije, Tesis igra Trasha gdje god dobije, i ako pobedimo game, Anti će donera Tesu 100 evra, tako da, realno ja bacam tryhard života, iskreno vam kažem. Šta god dobijem, znači ima sam da pobedi game da Tesis uzme 100 evra. Tako da, bratu, sljedeći game, leđi ću da tryhardam, sad se sprdamo i dalje. Ajde, moramo, brate, to je gdje. Lik je jako stena, jedan je Voliber, brate, najče hero igrice. Jakako stena, izdržat ću ja sve! Kino na gink. A nemam puno mane. Kaži mi pre nego što baciš grudvor, da te shieldom za moment speed, ali pre nego što je baciš. Sad. Dobro je, brate, heroj, brate. Okej. Jel imaš ti stava? Heroj ippo, brate. Upilo se, ja nemam mane za shield. Ima četvr spam, misli da je head. Dobro, ovo ti stana, taj stana. Nema double gona. Pajnicom. Pusti mi kill.
sa Hill. Sljedeći. Možemo pitati. Tri sekunde, Tont. Možemo li umreći, verovatno? Ja idem prvi, ja ću da umrem za vas, braće, tu si. Ne, ja prvi, ja mislim. Okej. Lagam se, znaš. Ajo! Oh, čekaj, skaner. Nemam Tont, 7 sekundi. Imam ja Hill, tako da, fajn smo. Imam še jednu kundu. Dve sekunde, Tont. Ali neći s Tristana. Ne veze. Udari u kulu. Možeš u kulu da udariš i stanovo, ja držim agru. Miriše pljeskavica moja! Najs, bra. Kevo je Tristana. Ok, ali imaš mali? 5 sekundi Tont. Imam manšu za 3 sekunde, mogu da je baitam. Malo je riski, imam Tont. Ne, nije riski. Imam Tont. Ne, mislim da je naučila od pašta puta. Ma, uzimam plate-ove, brat. Boli me kurac. Kradem, ne? Ok, nevoj. Nautilo sve to, sad već preteruje. Sad smo malo, Ekstrem, ovo brate, Gambit ult. Moskva 5 ult. Kaže, Delić, kupi mi nešto slatko, jednu gurmansko. Jel nije slatka, reci mi kad je vidiš ovako na ovu. Idemo, Tristano. Skaner. Tristana, šta? Nik je skočio preko mene? O, joj, laže igrica 100%. A ovo, oni nas ubili. Znači, Jane, Nik je skočio preko mene. Okej. Ovo, Skaner. 5 sekundi je multi. Nice. Skaren je multi. Idi. Okej, lagano. O! Ma, on ima ult, dobro brat, ubila vas i bez ultija, brat. Doktore. Nice. Idem brat, pored. Ja power farmem, koliko jungle broken roll. Jungle naj broken roll igrici, ne. Koliko najboljš, ajde mi se ponuditi. Dolazi me mid. 3 sekunde Tont, idem s gornje strane, poče beži gore. Evo, beži ka svoj kuli. Gledam. Što to kuli je prošlo kroz njega? Gledaj. Zašto on beži gore? Okej, dobro, ne, u redu, zigzum na Rik, nešto ti kažem. Evo je da ukrade kill, samo nemoj. Ja ne mogu verujem. Kada ukraje kill, nema ruke, bukvalno se popisuješ dečko u život. Lik mi igra Rage Blade Karmu, brat, ono... Nemam da pričaš, molim te. Lagano. To što ti moraš da tryharduješ. O, ajmo. Ovo je lagan, sljedeći će biti klimal, brad. Idemo na top. Ubukljiva sinta. Izvinite, neki ždrav mi je uleteo u kadar. Idem ulti. Šta pao? Tristanu? Molim te, to volim, koliko sam srećan kad imam šišorku ovo, brad. Nega stopan. Si živ, nice. Okej, ja ću samo se vratim na stranicu. Ne možemo subi. Oba tvoj. Not like this. Ti si imao ovaj, Bora. Kakvu ideju za klip imam. Ali ne smete da kažete nikom, okej. Znači, spavali VZZ i Spooky, jednu noć da uzmem onaj Truglić ili Widowmaker. I da im bacim u sobu. Prank buđenje. Spavaj, kad imate neki bitan meč da im probaš? Neći da im patim i to vnešnju. Flogiraju, bro. Da mi dobiti kad... Ajmo, Kalani, furi, ima ulti. Ima ulti ako zatreba, bacam. Ali mislim da vam nema šanse vas ubio. Ja slovo sajna. Juriga, daj slovo neki nešto. Evo kak skara. Znaš da šuo. Ovo je loše. Ima ulti. Živ si, dalje živi, tako je. Idem grubo. Idemo dalje. Pogađam ga. Okej, ništa vada ve. Okej, da vidimo šta kupuje self-made. Nem him, ne! No! 2 sekunde Tont. Imam Tont. Okej. Ne! Lagano, sljedeći put. O! A ti karma, ne! Ajo! Bro, ti hip. Igraš ovu igricu, a? Bra, doktore. Aha, lepo, dobro. Bra, doktore. Au! Ok, 2 minuta ult. Ko hoće u chatu da igra posle, umjesto Tastelessa? Čekaj, šta, Tastelessa igra ovaj game, tvoj? Ja ga nisam video još. Liki level 11, ima više farma nego bilo ko drugi. Ti power farmuješ, ja ne mogu verujem. Ma sam jungler, typical jungler, brad.
Evo ima 20. Dobro si uzeo wave, ti dobro si drugi. Buraz igraš Nunu, ajom. Dosta ti je ovo malo, brate. Ja sam bukvalno mislio da je clown i jungler, brate, koliko je puta genkovo bot. Istina. Ajmo, idemo da ih hvatamo. Ajde. Mislim, ja vidim da ti već ideš ovaj kamp ovdje, ali... Sperma bot pravio, tvoj bot hard vina. Ne mogu da veram, brate. I nemoj nijednog zmaja, brate. On tebe izaziva, brate. Možemo na Ziggs-a, možemo na Ziggs-a. Ne! Izintuo sam. Evo, možemo dalje. Sad ću ga sačekam, uđe ovdje. Sad ću dođe ovdje, gledajte kako nam. Dara. Šta je ovo? Ruzbe mi za 4. Ja imam to za 6. IQ 300, brate. Ima put u krug. Mislim da sam otišao tamo. O! Imam taunt? Ne mogu da ukrenem, ne! Ne! Ja otišao. Čekaj. O, ljudi, ja nemam spellove ništa, tako da... Ono nema double. Ima ulti. 5 sekundi, 5 sekundi. Ne mogu da se napinjem sa njom. No, sad više nema ulti, sad se napinjiš s njom. Na, ubijam. Bataj. 30 sekundi, nemult. Meni. Živ ti! Okej. Dobro, bacio je flash ako ništa. Oli, brzo. Dobro, pustite mi neki kill. Okej, ja mu ne dam se recall-e, znači koja će kill slobodno imati? Idete ovdje. Potreće malo, ne vezi. Ja finišam. Paramo da finišam, brate, jedin ovdje možeš. Mislim, okej. Ali baš okej. O, okej, da ovo niste ukradimo, ne vezi. Laga, das 10. Nema već. 3 sekunde, nema energije iz ulta. Gledam te. Gledat ću šta? Okej, bolje da ne gledam. Ultam. Bolje da ne gledam. Ne mogu da veram. Beši. Okej, misli si. Bolje da ne gledam. Ne mogu da verujem da sam ultovo, brate. Mislio sam da je ulti stari, brate, ulti, razumeš? Ja sam legit mislio da je ulti stari ulti. Ne, mora da se vidimo. Bacite like, braći, ako niste biti lajkovali, ljubi vas, brat. Ok, skarner je tu. Šokiran. Nemam flash. Idem rabatom. Idem suv rabatom, boli me kore. Sljedeći put. Skarner na botu isto. On je uzeo već red, ali tu je. On je na kampu. Idem taunt. Palo na sve strane. Šta? Ok, ne vezi. Samo ću da uzem ovaj jungle kamp. Vidjelo se da se poveća. A, brate, taj ms. Neeeee. Sad ćete mi se kako ovo. Ma to, sim, ajde im damo, bre. Se bijemo? Pa, brate, ako ceniš da možemo, ajde. Zigzom dolazi topside, nema ulti. Oj, jo, ček, šalis. Znači, trolaš me. Ne bija. Trolaš me. Pitao si me, ja sam rekao daj, ti nisi došao. A, jo, nema vezi, ne, sljedeći put. No, zašto ni jurio, šta? Okay. Sad ću one shotom ovog Ziggs-a ko majmuna, brad. Šta, neće ovaj blubav, ne mogu veram. Svaki midlaner bi umro. Omako. Lagano. Koju pesmu to sušte s polifom, idu mi random pesme. Evo, dobro. Ljudi, vas postim obavezno, ako niste, lajkujte stream, ako ste na kanalu, basite taj subscribe, fali nam tipa još 10 subova do 61k, tako da kliknite subscribe, ako niste subscriber, ako ste novi na kanalu, basite sub i subite se također, tih streamuje na subov, basite sub, ako dođemo do 22k, spali mi šalje sarme na adresu, tako da bacite sub i tamo. Oni su mislili, ja nemam ulti, još 3 sekunde. To, bravo. Ovo je najgori karma build ikada, brate, ono radim 0 damage. Ništa, završavamo ovaj game, idemo sljedeći. Mi možemo da igramo što ćemo, ali tako? Znači, samo Delić i Tastes moraju da igraju. Ti sljedeći game moraš da igraš Yasuo. Ja Yasuo moram da igram. A, jel može neko da igra šta hoće, pošto ono kao je bilo pobedimo za... Ono, brate, gledam. Pobedimo. Znači, najbolje da nam oni zaperete komp. Ali buras biti pa zajeban ako budemo morali po filu da igramo. Ah, pomagajte! Je multi. Idemo. Koliko pucam? Okej. Ma dobar si. Malo me prekinuo, ne veze. Sam? Pa mene ultava ladno. Heal me. Šta ste, ali znate šta ste. Alo, Majid je na meni. Majid? Uzmi triple, Buras, triple! Pa znaš kako je. Evo, Tasteless. Dobro, be. Tasteless? A klasičan jungler, on uzima Kenona, brati. On teksuje Vig da ti umiraš. Nisam ga nije uzela. Dobar. To zašto si uzela triple, bro.
Udari ga. A u, ne da ga bi desika. Ne. Pa da. Neće. Neka živi, brate, neka živi, bije dobar, brate. Baš ti dobar, brate. Ti mu pustio da živi. Popušiš mi... Neće, neće, neće. Family friendly. Family friendly. Imam 4000 golda, brate. Bogato, bogato. Ajmo, Delki, imaš i... Ti u loše društvo sa Ina, šta ti kažem? Imaš i. Imaš i. Okej. Dobro. No, nije bilo loše! Bilo je solidno, bre. Ok, sad ću jedan pedaj gubim sve, bre. De, je. Zove me lider, bre, nam heroje. Kako sam ga... Neću komentarisati. 5 sekundi. Flankam. Nađi ga, o! Dobro ti botova, ne, igramo flex you, bre. Igramo protiv narkomana, bre. Omojte. Sljedeći put. Malo kradem mnogo, ali ne vezi. Nego dobro igrao ima onog baš gledanje kakve je na ramu. Ti igrat ću jasno. Znaš koliko ću sam kada sam na ramu su, da? A ne, ti misliš. Ja igram trasha, jebote. Ja igrate trash ramus, igramo full supportove, brate. Trash ramus i još 3 supportove. Ne, mora ovaj deki. Jer je svima heroji, svako će da igra svoj rol, bo jer ono, kad nam već bira, ne može. Može, ajde. Čekaj, svako svoj rol. A, okej, okay, šta jasno trash na botu, pa dobro, to je easy, brate. Pa nema šanci izgubimo bot. Šanci nema izgubimo bot, lini. Istina. Vidjet ćemo. Igru do za 3. Zaboravi se kim igraš. Možemo? Stižem ja. Možda je Motilus, ali ne. Stižem ja. Nađi ga. Nice. Ima ulti. Sve što god dobijamo, znači to će biti najtim ikada. Ne. Ultam. Bolje čovjek. Čekaj, stižem ja. O, don. Nice. Ada! Ajo, klač, ajo! Ajo! Jeste se izvini za sve što sam ti rekao, oprosti mi. Kakav igrate, to ljudi. Ajo! Retardnom, brate. Oprosti mi, izvini za sve one loše reči. Molim ti mi oprosti, brate. Go play on your main tanks, bro. No problem. A, brat. Čekaj, šta kao, samo si ti smurfao ovde, ne razumem, brat. Bukvalno ne razumem. Istrelovao sam. Isplatili. Rekao je Ante da mi samo igramo šta dobijemo. Da igramo šta god dobijemo, trash, Ramus i Yasuo, ovi hoće da igraju šta god hoće. Okej, okay, dobro, okej. Okay. Ajde. We can do that. We can make it work. Ako vinamo te islaz, brate, dobija pare. Znači, ne, zabacamo trajka života. Trajka života bacamo. Gladan sam. Trajkar života, reći. Ja mislim da nemam Ramusa što najveće, ali kupit ću ga za mogu. Ili imam ja trash ovde, bro. Ja imam jasa. Nisam akito. Imam ga, lagan. Okej, kratak minut na sekund, znači, prvo stvar. Let's go, braću, bre, laganih sam, mislim kao ovo ga najveće. Hvala vam puno, znači, bukvalno, znači, najveće. 61k, braću. Znači, još manje od 40k i stigli smo do 100k, što je mnogo k, ako me razumete. Tako da, hvala vam puno. Da vas postim ovaj znak, niste basti sub i na subup. Imate link u chatu, ja sam ga upravo poslao. Streamo je tihi trenuto tamo sam ja ponekad na subupu. Radimo svašta nešto, brutalan content. Fali još 300 subova do 22k. Bilo bi jako lepo stiramo dotle, tako da ljudi, imate link u chatu. Basti subscribe i ko tihi, on sad streamuje. Kažem, ja sam tamo sve vremena i nekad me nemo ovde, ima me na subupu. Tako da, braćo, sub tamo i vraćam se u voice. Ajverna, brate, vršit ću, evo, na streamu ću sebi da prerežem vrat, brate. Šta je broken u džungli, brate? Mutovao sam se na sekund, kako je do ovoga došlo? A, čekaj, šta ako budu banovani naši heroji, to je pitanje. Dobro, u stvari... Neće valjda. Realno, ko će Ramusa da banuje? Pa Yasuo mogu samo banuje, mislim. To je jedno moguće. Znači, mi možemo da igramo ostali šta god ili šta? Da. Okej. A mi moramo u rolovima koje dobijemo. Šta? Kaži ti Ivern mid, jel imaš Ivern? Oni banali Morgana. Ima se, znaš da će se protivnici zbuniti kada... Ajo, Schenkel instalok! Ovi tryharduju, brat. Mi izgubi. Instalok ovak. Znači, čekaj, samo klauni igra šta hoće. Ne znam se, ja već loko. Biraj ovo, brzo. Biraj brzo ovo. Šta? Klauni, čekaj, klauni možda igraš to oće, jel tako? Šta igram, halo? Znači, ne znam, klauni, ali moraš da nosiš, brate. Suporta ti Yasuo, tako da ne znam. Jel igram... Ma ti si brdo! Šta?
Verite mi, verite mi. Ma ti si dečko! Rasli ga si. Igram, jel igram support Ivana ili hoćete da igram AD, AP, nešto? Možda AP, Ivana. Ajo. Igram AP, Ivana. Ajo. Black se baci refresh, brate, neka snije uopšte. Delije nula. Ilaloj. Ovo je na tintu je više nego Ante. Ovo je što treba sam da nosi, nosi. Mene trola, brate, lik. Dobro, brate, dobro, pa izaći ćeš iz huba, brate. Ima naručen, brate, ubistvo. Electrokill ta Ivernu. A? Electrokill ili Dark Harvest na Ivernu? Ili Predator? Čekaj, sad kako koje rune da igram, brate, u džungli jebat. Te bro, ovi liku je bacio tryhard života, ja ne verujem. Brat, pogledam komp, bukvalno se likovi... Ovo Fox ti draftuje. Bukvalno, brate. A naravno, i trebamo jednog idiota da imamo koji tryharda i dobijem. Lexa nema delaya, brate. Dobijem Ilaloj AD carrier. I on broken komp. Ne možemo da izgubimo. Realno klov nije broken u njih. Sve su mele ono, brate. Gle, Akali će pikovati. 22. Znači, klovni sve je na tebi. Ali ja igram AP Ivern, ne igram supporta, tako da znaš. Razlika je 6 sekundi. 6 sekundi je razlika i to je zašto imaju ultra low latency upaljen koji ja nemam, zato što 10 sekundi nije ništa. Mnogo će više da vam bufferuje stream ako to budem uključio. Tako da mogu da uključim, ali cijenim da će biti mnogo, mnogo, mnogo lošije. Jer će vam samo seckati stream konstantno. Mislim sam namislio što treba. Tako da... Idem predat. Jedva! Plus. Nemoj ti mi se mrštiš, tih i razbit ću ti glavu, majmunsku. Hoće nas ti kvijeti. Pogledaj, ovo si... O, gledaj, koji team comp izdrstava. Znači, ovi bacaju tryhard života, reći. Znači da će nas stompati, vred. Ljudi, ne mogu da upalim taj mod ako ne restartujem stream. Tako da sljedeći put kad budem streamao na YouTube-u, mogu da pustim ako hoćete, ali veoma je realno da... Ako to budem uradio, da će vam malo lagovati, ima da kažem, nije mi frkam, znači upalit ću sljedeći put kad moj stream na YouTube, stavit ću taj ultra low latency i onda ćemo da se zazam. Nema devojku, ali imaš... Invade, imamo broken invade. Nemo baš, ali možemo da invadeamo, a? Imamo Ivern i Laloj, brate, ti misli da imamo broken invade. Ale, malo pre sam izašao, znaš kako sam ugrizo pljeskavicu, ko kuće, kunem ti se. Invade svi, pa moramo strašiti. Što igraš Predator? Bore da te gampujem, da kampujem rade bilo koga, da. Pa ću da igram. Predator, trash, Ivern. Ko će nas da nosi? Ne, imam jedno pitanje samo. Ej, šta su ti delici? Jedno pitanje samo, Klavo. Ko je support dole? Ko je dobio supporta? Pa ja sam support, brad. Ja, šta je da radim s Jasom kao support? Ja sam support i broker. Moraš da uzmeš support item, jebi ga. Pa dobro, hoću, nego šta maksujem Windows, tak? Pazi, Tasteless, game plan. Okej. Možeš mid, pušemo mid prajo u bot room, brate, okej? Nada, bukvalno, ali bukvalno to je only way to win. Mogu da kupim puc odmah, brate. Ne, ti nemoj da ideš AP, je bilo ni slučajno, znači moraš da... Kako? Idem AP, brate. Moraš da odeš, brate, da su podijel smo izgubili, nisam uzajit. Ne, igram AP, moram AP da igram. Dobro, brate, ti si pametan, ja sam glup, ti što... Ovo, ljudi. Ajde, word it enters, ako me invaduju, pokudno si izgužen game. To je razlog zašto sam ja bio coach, a ti vezuješ kablove, buraz, razumiješ? Što sad radiš, a? Ti si pametan, a ja sam glup. Što sad radiš u životu? Scena, evo je scena. Ništa pametno. Ja dolazim. Pa, brate, ajde, ako ga pogodiš s kuom, ja ulićem u mili range. Ja ću da flashkujem. Ne, možeš samo da baciš kut, to je isto alternativa. Ovdje ga pogađam, a može? Verujem, gledam, znači ja imam... Čekaj, ne možem tri. Čekaj, trash! Ne dobijemo ovo, tih imam ruke. Okej. Ajmo late invade. Ne mogu redba da uradim, molim vas, vrat. Aj, brate. Mogu ja da ti... Smite fight, brat, a veruj svoj smite, čoveče, šta ti je? Crippled sam. Ja stvarno ne znam šta radim kao supo. Klauni, brate, šta hoćeš od Yasuo? I gankaj mid level, fire omama bot. Ispušat ćemo mid, gankamo bot level 2. Q damage, verujem. Vidjet ćemo, ajde, češ sad vidjet. Moje like je sisica, ako igra ovako nemoj da dovodi. Nemoj da dogodi! Prestanite! E, pusti ga se na tankuje kad vidiš ti daš, gotovo, dosta ti to. Dobiš i dovoljno dobar leash. Uzeo 3 health pota u džungli, brati, i mi njemu leashujemo, ja ne znam što radimo. Hvala, idemo mi na bot. I on igra health potove u džungli, ha?
Ja ne mogu, brate. Oh, nice. Ja ne mogu, on igra health potom u džungli. Znači, ne moramo da je ubijemo, bitno je da... Level 2 i dobijemo. Kada pušate bot ako možete? A, ajde, ne, ne. Da ne pušamo šta, brate. Lagano, lagano. Ćemo level 2 prije, on mi. Pogodi ga! Mimao, brate. Nisi bacio hook, bukvalno si video da sam bacio Q pre nego što si došao. A boli te! Ja sam došao. Kad si slepat. Imam 6 miniona zbog tebe. Pa kad si slepat. Ok, sad će bit će borba titana sa ovim bugbejima. Hej, ja se flashujem, flashujem se, nema ništa. Da, dobro, okej, okej. Imam ignite i dalje. Pa da ne znam da li... Napred botlim, boga mi! Dobro, dobro, ovo je otišno u shield. Nemoguće igrati ovo, heroje na midu. Okej, okej, okej. Imam dušu. Uff, za malo, za malo, za malo. Okej, gdje je jungle? Stižem, stižem, stižem. A, okej, okej. Dolazim, dolazim. Bacam pot. Na mene Jurija Kali, ja ću malo da ga ne jebemo da ga Kali. Idemo na njega brzo. Taunt! Okej, okej. Evo ga, udarajte ga! Jaši! Gledaj retarda, bre! I ovdje pomoć! Alo, šena, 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 šena! Tija, tija! Play uskoro! Okričem, okričem, okričem! Okej, udaram, udaram. Okej, nes. Ajde! TP-am ovdje, TP-am, TP-am i dolazim. Imam flash. Okej! Kako se vidite na ovu gramicu? Dolazim, dolazim. Aj, ja. Ubite ga! To! Dalje, imate njega, imate ga! Kako umreš da sam dao buba? A ja si debila, bre! Ne, ne, nem shield, nem shield, nem shield, nem shield, beš. Sigurno. Ne, ne, sve kol, sve kol. Aleke, moj flash Q, klimo, klimovo nema još. E, ispuša, da neću ni da ispuša mi, dužim 2 miliona i roman bot mi daju. Au, brate, da, bot je easy dive, znači... Moram ok, samo da prestanem tanko kulo, bilo super. Cannon wave, znaš kada ću cannon wave da ispuša. Ne, ne, on se vrati nazad, nema šanse. Ne! A zapravo stavio, stavio. Što? Rike, rike. Što, neki sam odnošao, da. Ko ti to rekao? Uff, za malo. Za malo, za malo, za malo. Ok, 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 ok. On hero je broke, ja lomim ovog lika u tradeovima, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Ja nisam po ovu kvadru, ne, okej. Okej, elektrolog? Da, izbrao kvadri, bravo, bravo. Igram protiv Inceka, jebos. Ime šijem, plit. Dolazim, ajde da ga zakoljemo. Ajde, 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 ajde! Ajde! Čemo se vratimo? Ajde, da, da, da. Ma ti si dečko prsa. Imam je li sim čime, red buffom brate. Okej, ja sam izvukao, nice, mrako. Ubije. Čekaj da je kalisti. E, od tebe, a ne u tebe brate. Ma moram u mene brate. A ne mogu da veram. Idemo ovako, sri ne, nećemo, nećemo, nećemo. Znači kako veliki mu volku više gold od mene, lajte. Huu, napeto, napeto! Ljudi, znači, lovimo ga, iskreno lovimo ga. Bratislav je veliki pozdrav, ispostim, kažem obavezno, ako niste, lajkajte stream, također bacite sub na subup, idemo da lovimo. Jasno, support, jer ja tryhardam život zbog testa se, iskreno vam kažem, lovimo. Pijartan, bro. Šta će nam Ardent? Pa... Da buffa mi... Šta je taj build? Molite mi reći šta je taj build, clown. Verujem, verujem. Ma, verujem ti, brat. Ola, mi izgubili, brat. Stiže. Nemam predator jebati, ja gledam... Ček, postavit ću vard gore. Wardovan ovdje. Stavit ću kontrol iza nas isto. Može dođeš lane-a, tamo to ću. Idemo dole. Sad ću čekaj, polako, moram da uradim gromp. Dobim level 4. Lakše reći nego raditi. Dobra, to je liko ih haguju kuluku ludi. Ništa. Peci solove, idi ih bockama. Ja dobim ult, idem dive. Okej, idi dive, brad. Ja ću ti biti moralna podrška. Dolazim sa predatorom. Nema ništa, nema ništa. Okej. Gdje bežiš? Šta, o, joj, možda banane, bre. Šta, Kali bot? Pomoć ne izbušaš. Treba pomoć. Ajde, ajde, ajde. Okej, a Kali bot, a Kali bot, pazi. Ne, nije bot. Midi, midi. Dobro, dobro. Imam windwall, imam windwall. Okej, to nice. Ja ću pustit da te povuče i onda ću da, ovaj, da windwallujem iza. Aaaaaa! Što igra ovo na midu, brat? Dobar, imamo lika koji trola. Okej. Samo ću te udoći. Dobro, insek, lakše malo to da. Da, da, ne, molim ti gripix da nam to radiš. Au, brat. Poneki healing.
Znači da li ima... Da ide mape ili ja da jebam? Ovo je komzeo mape. Da. Ne, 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 idi tank, moraš da odeš si drhu, buraz, inače si, inače si bez prije. Ozbiljno, da. Imam šesti novi wave ovdje, tako da idemo dajmo. Ajde, možemo, možemo dajmo, možemo dajmo. Ti dobijaš pare, mene boli uvo, slobodno trola i sape, ja vam buraz. E, sad ću konačno moći da ispušam midi, ja mislim i roman bot, brate. Ono, već 10 minuta pričam kako ću da roman bot. Ma ti pričam sam za sobom, brate. Fratelo, fratelo. Ili bacio u hukon? Da. Jeste, jeste. Da, da, da. Imam ovdje dive. Sam da uzmem neku dušu. Okej, okay. Ano, dolazim. Da, on pre, on pre, on pre. Imam healing. Imam nju. Ja imam agro, imam agro. Za čim? Bravo. Okej, okej, okej. Okay, okay. Good stuff, good stuff, good stuff, klani. Dolaz. Ja broken damage auto atako ove mjesto, znali vi to? Što? Što mi udara ovi ret? Aha, si mrt. Uzimio. Ja kali tamo. Čuješ te? Aaaa, vidio sam, da sam bluda muzu. I se ne mogu da uzem ovo. Aj, wardam za vas, možda? Vi ste moji, brad. Može, može. Ako mi Akali dođe u džunglu, znači da ću biti besan. Tu sam ja. A moram da farmujem, pazi, tu je. Aaaa, daj ga nas. Ne. Ja multi. Stari, mi imamo Ramosov knockup što je najjače da prokujemo ult. Mi smo lagani. Bude Dylan dobar damage u džungli što je najcrnije, bre. Vidi li sina? Ček. A ne mogu da mu ništa, ne mogu da kontestam. Puštamo ga. Okej. Okay. Možda ćemo na bot, brate. Me pogodi, brate, možda izinče. Šta? Nautilus mi je cancelovo. Dolazim. Nemoj. Čekaj, moram se. Klanio da pomoći. Čekaj s Petrom. Vidi ovog lika, brate, neka dođe neko. Ja mult, tako da... Samo ga ubi, pa. Vidi ga, on je ostaje. Idem ja gore, ja sam level 6, dobro, ja sam ustavio level 6, nema se. Ajde, idio mane. Okej, ja pokušavam da baitam ovde za vas, brate, vama treba 20 minuta da dođete. Mada ja si ga izbitao ovde. Ajde. Uživajte, bom rekao, svi to. Viješ ti, imamo tamo da pomoramo tih ljudi ispušaju wave-i, to je to. Ja roman bot, trčim pravo bot. Možemo dive. Ja mislim da će top, brate. Šta je išlo, brate, dobro na topu, mogu nastaviti. Ne mogu dubima kalj, nema šanci. Ajde dole. Gdje je Nautilus? Umro bi, brate. Trčim dole. Možemo da ih dajvamo? Bravo, mrtvi su. Ti si mrtav, brate. Mrtvi su. Oh, Shen ult. Halo? Okej, lagano, sad ih imamo. Oj, polako, Dobro. A vi grifate, šta? Ja došao da roman bot, vi umrli obojica prema što sam ja stigao uopšte. Kako prema što stigao, dao si mi shield? Aj, ja, dobro, ne vezi. Nautilus je bacio, Shen je bacio ignite. Ok, pazite ljudi, on izgleda dobro. On izgleda idealno. Moramo da... Ne, lagan. Znači Čeče, imamo Drake'a, imamo Heralda, moramo za neke objektive da igram. Šta je s Delićem? Deliću, si živ, brate? Ja sam. Aha, dobro, nešto si bacio ovaj... Quiet mod, brate. Da, zato što ne mogu da dođem do reči od vas, bukvalno, bro. Evo ti, kako se osjećaš, brate? Tryhardujem, znači, Okej. Znači, sad moramo da se vratimo, znači imamo Q'a na botu i uzmemo Drake'a. Čeču, vardujem Drake'a. Znači, doću mid, brate, me ubijem. Glavoglika! Okej, ja stižem, ja znam da sam... Ajde, imam ulti! Brate, pe! Stižemo? Umjetno iz mrtave, kako god. Jedite, brate, braćo moja. Ajde, ubij. Mene daj ima, kao. Gdje ovi dole? Gdje, kao li, gdje? Išlo ovdje negdje, brate. Aha, dobro. Pušemo mid, brate. Bit me samo dive ono keca, ono. Okej, sad sam... Okej. Idem. Imaš lampu? Dobar! Nice. Sad ćemo pobedimo se, to je to. Kakav cip je pain, luuu. Ne znam, u counter junglom goleme, brad. Jesi okej ti dole, klani? Fajcam, imam ih obojicu. Please come. Ako ih nema sa obojicu... Sačekaj, brate, da dođem. Samo sačekaj, nije teško 5 sekundi da sačekaj. Dolazim! Troluš me tihije, brate, igraš... Ja te trolujem, brate! Rekao si da igraš perma oko bota, nisi mi nijednom bio. A sad čekaj da dobije bot! Uvijek kasniš, nema veze, it's fine.
Evo me, evo me, ti stižem, stižem, brate, imamo ih, imamo ih, imamo ih. Sam ću da ih ubijem ako treba, ono, ne zanima. Jel, ne treba, mogu ja isti pogledati. Mogu više da vas hekam, dođi kamo, bre. No da ga hek slašamo, u stvari idem, samo ću da ubićemo ga. Betim, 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 ja pogledam lampu jer mi se gasi rolanje. Alagan, Alagan! Sam ja dobio 1000 golda, bure. Te bre, ja sam bukvalno carry jasno sad. Samo sam čekao play, brate. To je to. Sedimo na 2.5 soma, vratimo se po Phantom Dancer i samo lomimo po mapi. A Kali dolazi na bot, ljudi, da znate. Ma neka da. Okej. Ja sam malo peace outovao, idemo da idemo pobedimo game. Šta ćemo sad da radimo ovdje mi? Hoćemo Drake ili ćemo Herald? Trebamo neki objekti da uzmemo. Aj, Herald u mid polu, brate. Herald u mid polu. Ajde, ajde, možemo, možemo. Ovo je jako loše. Za recall, brate. A borac, ja kažem Herald u mid kulu, moj tim umre, brad. Ne, ne, oni su... Ne, tradujemo Drake-a, tradujemo Drake-a, okej, okay, ništa, ništa, ništa. Sam... Ko ja? Te brad, tryhardam za tvojih 100 evra, znači... Ti dobijaš pravicu ovo, idemo, ovo, idemo, ovo, idemo, ovo. Idemo, idemo, idemo. Oni su uzeli Drake-a, mi uzemo ovo i to je to. Okej. Okay. Hoćemo odmah na... Mid ili top? Mid. Shen dolazi, Shen dolazi. Hajde da ga ubijemo, bre. Ide vama Kali, ide vama Kali, dolazim ja. A Kali nema flash, a Kali nema flash. Ja sam ga ignajtovo. Dolazim, nema flash. Play za match, ja bavim predator. Idem. Ali imaš knockup, imaš knockup, imam ulti. Polako, polako, polako. Važi, važi, lagano, lagano, lagano. Jaši. Gledaj, Kali, Kali, play! Moje, moje, moje? Tezi poče! Bravo, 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 bravo. Tezi poče, Geralt! Yes. Alo bre, ture. Hajde, majmo, dve kule, dve kule, dve kule, dve kule, dve kule, dve kule, dve kule. Može, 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 može. To je to. Možemo, možemo, možemo sad da pokušamo. Pogledaj to. Pogledaj taj bot tebe, dakle kako izgleda. Da. Ubio bi za njega. Da. Lagano. Nice, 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 nice. Pucin udari još jednom, pucin udari još jednom. Mislim da će ga smajtovati. Neću smetati. Idemo! A frizovat ću vam bot malo. A kura ću vam frizovati s ovim mojim, brat. Uzmi Infinity, dobro je, braća, jer nema me to. Kada dobijem još dva itema, full build sam. Znači Abyssal, Mask i Tormel i gotov game, bukvalno, brat. Ništa, Delke, verujem u tvoj flash Q, brate. Znači, flash Q ili flash fade, dajte mi 5-man knock-up. Samo flash Q. Ne, ne, ja ću flash Q, brate. Može, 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 može. Nemaju oni ništa, oni heroja. Shen, Lee Sin opadaju mnogo. Akali isto. Sem ako si lider, ono. Ako si lider, onda jebi ga. Onda scale-uje baš. Onda je broken heroj, brate. Nisu oni tamo možda, a? Idemo gore. Pokujem Ludens auto. Ok, ovi se robotu. Gdje su bardo možeš? Možemo ovo gore da ubijemo. Lagano sad ću ja doći gore. Samo moram da se čekam ult. O, Lissine gore, Lissine gore, Lissine gore. Jel imaš kuda, jel imaš kuda, imam ulti. Vidjeli smo, vidjeli. Nemam. Okej. Živi, preživi što duže možeš, dolazim, dolazim, dolazim. Imamo ih testic. Sviš ih back. Imam shield ako te pogodiš ti. Ok, nice. Imam njen soul. Mrtve, please udari, please udari još jedan. Udari ću ja, brad. Ide lagan, ide možda. Možda sam mogao malo ranije da je. Nemoj. Imaš, imaš ka. Ti imaš te. Ide ovaj fight, brate. Cripple fight. Odjebi se. Im 400 golda shutdown, ne padam, brate, ne padam nikako. Ide još jedna kula. Imamo ovo, imamo. Ne, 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 odlučit ću se pobedim u jednom trenutku i to je to. Gledam je 12 ljudi da bi Tesis dobio pare, kako se ja prijatelj. Brat moj, brat moj. Ćemo se bijemo. Častit će vas sve žvakama. Ja moram shotom še na. Nalači da bi mi žvaki uz. Šalim se bi. I to bi uz isto. E, ne, idem back, idem back. Moramo da čekamo. Ja naš. Nisam. Ostani, ostani. Ostani! Čekaj, nemoj da ga slušaš, nemoj da ga slušaš, molim. Trebam da altabujem, brat, to je. Samo polako, strpljenje. Okej, okay, verujem, verujem. Sad ćemo še jedna da ubijem. A trolate, ali bukvalno te trolate. Ajde, ajde, ajde.
dolazim ja isto. Ne vraš, ja ne mogu nas preživati. Pokvalno te trola, dolazim i ja isto, brate. Bukvalno ga one shotam, brate, ali bukvalno ga one shotam. A pa ti bro. Si najjače, bura. Mid, dubio moje. Idem, idem, idem ja. Boga li si, ne boga li si ovdje na golemima, na golemima li si. Ajde, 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 ajde. Okay, okay. Q, Q. Evo ga. Q, krenu svi gori MTP. Smajtuj mu, bre. Glej, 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 glej. A buraz nemaš čim, razumeš? Kako igraš ovo igraš? O, vidi, vidi! O, ja sam vam mrtav, nemaš, ja sam beskoristim. Imaš lamp. O, imaš kurac lampa, brad. Ima menju! Lagano, ja sam baitovo cooldownove, nema kali ulti, imate. Sad je vaša, brad, no, sad je vaša. Ubi! Gazi, deliću! O, gledaj! Ne, zama. Ovide! Ne, čitam, trovat ćemo poslije ljudi, znači plan je kažem, sad igramo flex, ako pobedimo ovaj game, Delix dobija, ne sorry, Tastas dobija 100 evra od Antea, a igrat ćemo fazan još vjerovatno sat i po vremena flexa, tako da ono, bleja, poslije ćemo odamo na trovo, onda bacam solo stream i onda ćemo malo časkam, odgovaram na pitanje, ono klasika naše, ali pre toga rekao aj malo da vam dam malo variety content, nešto malo drugačije, zato sam danas odlučio da odigram ovaj flex stream, da igramo svi zajedno, to je plan. Također ljudi, ako niste, tihi streamuje na SupUp-u, tako da ako imam nekog moda tu, ako nemam, ja ću dati link, odite na SupUp, bacite subscribe, fali još 250 ljudi do 22.000 subova, tako da subite se tamo i meni, znači brda, znate da sam ja na tom kanalu, tako da bacite sub na SupUp i ovdje. Počnemo igrati na trol, pa ćemo cepa. Ček, zašto imam 7 kilova, brate, pa ja sam najbolji APA iver nikad, jedini, verovatno. Verovatno. Ona je stopu odbacila da preživi Ramut. Kod trljavica, brat. Trudi se lik, brate, trudi se. Klasično rolanje, ne znam što vam kažem. Kradem. 0-2-10, koji skor, jadni. Dakle, ne kradem. Notilu si na Drake-u već. Notilu si ovdje dobro prošao. Moj šio, brate. Ići je let pare kod Tejcesa, sledeći Sajna za najke. Živi. Easy. Ajde. Moj šio, radi broken damage. Ušte mi je oči. Glelija. E, mi smo na Drake-u, ljudi. Uj, je mrt. Nemoj to da mi kažeš, da. Ah, I'm broken, what? Ja ti kažem, moj broken damage radim, gledo. Ali ja ti bacam double-ove, dolazi. Koliko si damage uradio s tim spellom, what? A mnogo, brad, ali ja kali malo prišli dana. Nemojte da trolate ljudi, brad, treba čuvi dobije pare. Sam igram. O! A kali! Ako, ali ima neko nokop, Play, su, za 10 sekunde! Okej, okay, okej, okay. To, bravo, bre! Bravo, bre, nice! Ajde, Ivern, gas. Imam TP, hoćemo barona? Možemo, ajmo barona, ajmo barona. Ajde. TP, a mi trčim barona. Sajna, Ante, kaže da si ti sledeći za nagradu ako pobedimo. A, šta igramo, bret, verujem. Pazi, ne, stajaj, nijako pobedimo. Kad pobedimo ovo, znači ovo ne gubimo, braću. Ovo ne gubimo. Takav mentalizer volim da čuvam od mojih sagrač. Ovo ne gubimo. Nemaš im ovaj smite, ako omaš im ovaj smite. Ovo besite. FF, brzinci. Gle, Lija gore. Pustite ga da Q-uje, brat. A brat, iskreno ne bi, znaš. Koliko 700, iskreno ne bi nija, brat. Nemoj. Bolje mene, polako. Može. Ajde sad. Polako. Nema ku njega. Ubi ga dok nema Q. To. Reši bre. Ajmo na njih. Ja nemam ulti. Možda ulti. Još. Juri ovu. Možemo. Jedno. I ulti za 7 sekund. Predator usko. Nađi, daj Predator. Evo ti shield, uđi u nju. Imam ulti. Imamo ovog retard, dajde. Okej. Hoćemo još! Ja nemam ulti. Imam shield za tebe da znaš. Imam shield da se skoči. Imam knockup. Nadam da ne sme, brad. A ne mogu da verujem, brad. Imam shield za 3, ulti za 20. Ajmo gore, inhibit. Pazi. Smo izgubili neko, ne. Ja ću ovdje da ga ne jebim. Pomogli ste mi, Akali hoće na mene. Okej, dođu. Ma liku što samo jebate. Back.
Ajde back, ajde back. Iki back, okej, okej, okej. Back, back, back. Ma dobre, dobre. Treba će tebi nekad, brate, nešto u životu. Idemo back, idemo back. Konektor mi svi internet. Aki imam Infinity, ja sam baš jak sad. Kad, brate, bude nešto bilo za klaunija, meni će, brate, kabel da se ugasi od miša, bre. Da, sign uzmi red, ajde, ti si zaslužio, brate, neću da kažem ko nije, brate. Dočerat. Ja uzim red, brate. Pa, ako ga čeka, ako ga ti uzmiš, rešeruješ, brate. Kaže ga kurac. Čekaj, se ga ne šeruje? Ovako, ja mislim da on dobije red svakako. Šeram ga, šeram ga, ja dobijem red od svakako. Da, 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 jeste, jeste, jeste. Ne, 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 ali ako ga on uzme, on ga šera sa mnom. Šeruje ga sa junglerom. Ozbiljno? Ne, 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 Iver, ja uvijek dobijaju Iver ni oni koji uzu i to je to. Ne, dođi, dođi na blubov, dođi na blubov. Ajde, ajde, ajmo, ajmo, ajmo! Idemo, stvari sam. Evo ti shield, puta shield rubio je. Idemo, idemo end, idemo end, ajmo. Čekaj, čekaj, čekaj mene, čekaj mene, ajde. Da? Imam shield, tebe možda se vratiš. Uvijek. Ma, brat moj. Sam promašio koji mi gleda. Ende, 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 ende. Uff. Okay. Samo end mid. Samo end, da? End? Ajde, ajde. Samo end mid. Ajde, ajde. Ima ulti, ima ulti, ima ulti. Baciš mu fontanu, baciš mu fontanu. Nisam stila baci. Pritiskao sam, nervi mi. Čulo se na streamu, brad. Koji follower taj na komens? Sam ću, sam izgubio gdje. Ko, ja? Vidi, koliki damage ja radim. A ja. Sad, vidiš mi svoje ulti. Ne, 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 Cevra, izvin, sad ti je. Klauni! Muti me intuje. Kaže smo piši pljačko, brate, u izadnju. Izgubili ste Petra Čotak. Ma izgubio si život, razumaš kad te vidim, brate, kad završi stream. Aj, jo, brec. Okej, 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 ljudi, okej, refocus. Refocus, imamo ih, imamo ih, sve okej. Idemo na, idemo na Drake-a i idemo završavamo kroz bot, okej? Sve pod kontrolom. Sve pod kontrolom. Sve elegant. Što ja ne, ja nemam ni stream labels da pročitam ako me jako danira, jebi ga, brate. Imaš upali stream labs i imaš ovako što tamo recent events kao. I samo ga pop out. Da imam, da imam. Stream labs, loguj se tamo. I onda scrolluj dole, vidiš recent events. Što ću, jamu se jednom opori. E, ovaj ide na Drake, ovaj ide na Drake. Ljudi, idemo Drake, ajmo Drake. Ima da kao stream labels. Skroz isto. E, ajde da vidimo, ma taj zmaj bez korista. Drake? Šta, Inferno? Game za 5 minuta, šta će da mi znači taj Inferno? Ma uzmi Infernalčan, ajde, idemo, šta je sigurno, sigurno, jel? Sad ću da dođem. Samo da vidim ovo, da testiram sa Bluba. 100%, 100%, bro, veruj mi. Kep. Ja sam trebao Death Dance uzim, ali ne vezim. Mogu svi da ga uzim. Kaže, brat. Da. I ko može da uzme? Ja sam support, brate moj. Sava, ali vidi? Da. Vidimo svi. Trola, brat, trola igra sam. Okej, okej. Dolazi. U! E! Šta? Okej, okay, živ sam. Što je bilo sam te? Wow. Sajna? Kali me... To je to, to je to, to je to, to je to! Još je hook! To je to, to je to, to je to, to je to, brao, bre! Mene pogodili svi. Hook bebe. Na, mrtve, ne, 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 to je to, to je to, to je to. To je to, bre. Čekaj, pa ja imam najviše, čekaj, ja imam najviše killova u timu, okej, okay, brate. Ma, brate, ono, ne zapotkaš si dobiti killovi. Ne, neću, ne, reci hvala, Tasty. Hvala, Tasty. Okej, okay, GG, bravo, ljudi, bravo, bravo, bravo. Level 2 sam te gankao. Mimo i najveći damage, ono, ne znam. Solo nice. Ova Kalita solo killovala 13 put, minimum. I opet je bolji midlander pobedio. Evo ti honor, Tihi, kao najbolji midlaner si zaslužio, iskreno. Ajde, daću ja Tihi, ajde, kada toliko moli, brate, za tension of... Ljudi, sada znate, igram protiv Fakera, sam u serijama, samo znate, znači, kad smo u serijama, tad je napeto. Ja u seriji za bronzu, buraz. Ja sam u seriji za Diamond, novom accountu na Flexu, tako da dolazi nam doktor i neki 100%. Eeeej! Hvala, brate moj, Ante, za 100 evra, buraz, koji free, brate, najfree 100 evra što sam dobio u životu. Ljubi, brat, ono... Neću te častiti, zašto sam vratitan. Ono, vratim. Častit ću braću moju, brate. Tebe ću da častim. Ne, dobar gim. Tebe, Sajno, sve ću da vas častim na... Kako je tako, brate? Da... Nikad u životu, ne znam, posle ovog streama ne znam ko su ime, samo da ih blokiram sve, brate. Čućemo se. Hvala, brate moj. Ajmo, smo spremni sljedeći gim? Buraz, ja sam chill, ja igram Yumi, brate, uživam. Gotovo je, brate. Ja sam završio svoj postav, brate. Ja sam sebičan. Samo sebe gledam. Šta igramo sad? Kako nam sad izgleda draft? Nemam pojma, ne znam.
O, ja da promenim scenu. Vidimo koji ćemo roll dobijem prvo. Što mi, brat moj? Aja. A, Bratislave, svičovo sam mašinu mašinu i frižider. Uzao sam mašinu umjesto frižidera jer mi je trebala mašina pre frižidera, tako da sam failovao donation goal, nema veze. Lojim. Šta igramo, ljudi? Kažem, ja imam ideje neke za draft. Ante kaže sad sajne sljedeći. Okay. Jungle, kogoda je jungle igra s Oraku. Ajde, okej, dobro. Ači, a Sajna je Katarina, ali ne može zato što je Sajna jungle. Igrat ću ja Ade s Oraku jungle. Ja sam igrat ću ja s Oraku da se iskupim. A. Jel mi realno Katarinu izvuko, jednog herojakog ne igram na streamu? Sad ćete vidjeti. Onda jungle s Oraka Sajna. Okej, dobro. Koji je support? Ja. Ovo mamu mu jedan. Kartu support? Ne, Kata, ja sam. Aha, okej, dobro. Ne, šta ne, šta? Što sam to uradio? Kako sam glup? Anovo svaku, brate, ti trolaš. Ti nećeš pa... Trolaš. Aj, jao, braću. Ništa, ja dođujem, Nemam komentar, brate. Ja mislim da ja dođujem. Ti troluješ? Bukvalno sam mislio da je pikujem, znaš. Ja sam mislio da je pikujem. O, plan treba da igra Xerath. Aj, recimo, Ante drugi pik. Aj, jao, brate. A kao sajna slučajno. Ne, veruj mi, znači, izmtilo sam max. Soraka jungle još i ok pik. Mid Jana, koja je, znači, klavni Jana. Ja, okej. Okay. Top je Xerath. Okay. Top je Xerath. Aj, jao. A ja protiv Garena Xeratha, ono, dobro. A ne može da dođe na to sam baš. Malo pre Ivern-a u Akali, sad Xerath-a u Garena, znači ja ću postao game-a, brate, ono... Šmarće... Ja, ti ću je najteže, ali ne dobija ništa. E, ja se žrtvujem sa drugim. Izintuo sam, šta radim, ali dođujem ili idem nešto drugo? Ne, ne, sad ću... Niko. ADC... Easy game. Šta je ADC, brat? Čekaj, daj nešto. Nešto specijalno. Šta igra Sajna, banovi su Oraku. Izintuo sam život. Pa u depresiju, lik dobro je Sajna. Šta igram brzo? Lee Sin, au brat. A uvek sam bio otac, brat. Ade Kerry Lee Sin, je Katarina. Ja bio... Oni imaju Garena, Kasadina i Ješ, brate. Znači, bacio tryhard života. Biraj Sajni šta igra, banovo je slučajno s Oraku, debilu. Oj, evo. Ja ne znam da mi dobijemo. Dobijamo si. Iskreno verujem u klanija. Mislim da klani... Ja Lulu protiv Kasadina, moram da igram... Šta jungle, Lulu? Adijan. Da. Ma do toke igra je tak speed Lulu. Bukvalno tak speed Lulu broken. I u kompoziciju. O, cijena se. A prošle gena bila bolja, bre. Pa, brate, dobro, i to što kažeš, ajde, ima i toga. Ima i toga. Heroje jezivo, baš. Gelke, Little Tempo si igram. Ja? Ne, ja igram Little Tempo. Ako hoćeš da dobiješ pare. Kek Voran. Okej. Support Katarina jezivo, baš. Šta ne gledaj, ja ne znam ovog heroja da igram, daći sve od sebe da ti dobiješ, jer sam ja prijatelj, razumiješ? Verujem u tebe. Mene Kasadin zabrinjava, osim toga mi smo lagani, iskreno. Već, ima ga šutnem u glavu, ali nekaj ima Ignite, a mora lik Ignite da igra, brat. U elektriku ti ima Ignite! On je secure. Šta? Što si uzu Ignite? A šta ću da uzmem, exhaust možda, brat? A da. Koji support ode? Rešeno, brad, rešeno. Do, ali gledaj, znači moramo da tajmujemo. Čim ubijat ćemo i ko majmune, brad. Gledaj, čim krene trade, ja insta ignite-om i onda ti baci posle za KS, može? Može. Možemo da invadamo, brate, možemo, jači smo od njih. Imaju rabu sam kasabina, beskorisni su, brate. Tih je Petkan, popova se Garen ignite, brad, kad mu dođu rabu si Garen, bit će žur. Neka dođu, brate, polomiću ih. Ima da farmam, brat, ima da full tryhardam. Frizat ću mu wave, ono, 20 minuta, ima da imam 11 CS-a po minutu, ono, znači, haos. Full tryhard bacam, ne zanima me. Nosi ti ih, verujem u tebe. Ja idem na Stormazer, Lulu. Znači, Rageblade, Bladering King i sjećemo ih. Znači, ako mi treba pomoć na topu, obavezno dolaziš da znaš. Ja, znaš, lagas, lagas. Taj koji nosi ovaj. Eli vejdamo ili ne, brzo? Da, obavezno. Ide, idemo. Odavde, idemo odavde, kroz lane, pa odavde. Ajmo.
Trči. Ajde. Ali koji imaju Ramusa, brate. Znači, ovo su smurferi, brate, neki. You okay? We piss in your mouth. Cool. A što si ti uzeo, brate? Damage, Jan. A, če, ko igra Jan? A kao veliju klonija, dobro je. Igram... O, imaju plan. Ajde. Imaš shield od mene. Idemo, jači! Čekaj, nemaju hook. Ubi njega, nema aftershock. Aftershock nema ništa. Lovi. Imam Vardy. Ramus isku. Imamo. Play slow. Okay, jedan po jedan. Trash one HP. Imam Q za 3 sekunde. Okay. Mrtavci! Nije mrtav. Nije mrtav? Nije mrtav. Imam ga. Mrtav je, sigurno. Au, brate. Imam Q za... Ne! Šta? Popa, bre! Lagano! Abort! Preč, abort! Ne! Izgubio. Petrolat. Nemojte Garenu killove, molim vas, samo ne Garenu. Sve može, samo ne Garenu. Ko je kolovo ovaj... Ne znam, ja sam dobio jungle item, ovo je bilo vrt na početku. Dobri smo, brate. Dobre, sve cool. Ovo smo uradili da bi Sai nema bolji clear, da može da igra. Tako je. Vi ste meni u stvari umjesto Leash-a dali jungle item. Maka blue! Ma beži bro, kura, tu biću. Lomi. Ja mislim da li sim jungle, gledam šta radi. 1-0 ataka, tako. O! E, neću da si tanka upalo. Pa, mislim, okej, ne moraš. Ne moraš ti! B! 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 O! Joj, trčim ka vama, trčim ka gore. Ajo, brat. Ajde! Nemojte retrolate. Imam shield. S tim da on ima red buff, tako da mislim da je malo jači. Da, ništa. Ja gubim buraz, ja umirem za ove retar. Ne može Q da povolje, dečko je operisan u ruke, brate. Buraz, pogodi sam prvi, dobio sam kill, to je bitno, brate. Kako na topu, ba to? Ja sam mrtav, brate. Lik je samo došao, pritisao Q, zavrteo sam i nije odli ceo health, brate. Nije mi dobro, evo majke. Lik je sad da mi flasha na glavu, ali baitove. Okej. Vi nam na levelu 3. Okej, verujem u tvoj level 3, brate moj. Hvala sam? Ne. A podijeli nešto. Znaš sam uzeo mana flow band u džungli, šta je raj? A ne znam. Bacam intelic. Znači, polako, bez stresa. I skelujemo, imamo ih u lady, imamo reći. Ja ti dolazim zapravo. Imamo? Ja mislim da nema samo one rezerve, ne, imamo ga, brat. Daj vam ga, lagano. Možda se pošve. Opovat ću ga sad, da. Ti pijeću nazad da... To... Fast. Nisam htio da uzmem kima. Moram da pazim koliko... Ne znam, brat. ...da onove, ako se zaleti, možda... Ja bežim, brat. Ti ovaj pala jako low. Možemo da oplayamo ovo. Možda mislim, možemo, brat. Okej, ko uzima agar? Stane ga prvo? Ma, brat, moj. Stavio sam ovdje ovo. Možda je to loš. Alo, idi! Esprit, stane! Če, tim, polako. Oh my god, brat, nemoj Garenu, samo, molim te. Ne, Garenu, ne. Moj stream je gledao, brat. Moj stream je gledao crnilo, brat, sve vreme. Dobro. Daj mi Vardy za njih, TP-am bot i ubije mi. Šalim se, nemoj. Ja ne znam kako dođem do bota, dobro ti imaš TP. Okej! Beži! Nemoj da bežiš. Ne! Za malo. Da sam prežio se. Ajna, koliko stane top gankaš ga ubijemo ga. Ajde, tu sam ja. Pazi, beži! Ko još dolazi? Jana, dođi vamo, Tobi! Samo pazi, Garen je tu. Imaš ga, stani! Dobri, ja sam okej, ja sam redu. Jaši? Okay. Ja vision. Imam šlo za tebe. Okej. Okay. Nice, sve cool. Ja mogu imati wave gore, možda dođeš bilo kad ono. Jer će reći testu da promeni scenu. E, Ashi ovde, zašto je Ashi ovde? Ashi na toki. Idemo odmah na njih. Evo, skoči. Idemo odmah na njih. Znači, gledaj, ja uskačem prvi, ti na mene, može? Okej, idem back. Možda broken je, možda smo otkrili no metu. Čekaj, oni su lane swapovali, šta rade ove likovi? Čekaj, šta radi Ash gore, brate, alo? Pa, dobro, nema vezi. Oni swapovali lane-ove, mislim, ja ću polomiti Ash, on je lud. Troli na maks, stiče na gore, stiče na gore. Ti kaže, heso ja. E, čekaj, možda? Čekaj, će Garen bot ili šta? Da, Garen je sad bot. Ash je na top. Dobre, ajde ih prebijemo, buraz. Vidio sam gdje je vardovala.
Nisim njega udario, brate, nego trešo luz. E, ja dolazim na top, on ima samo Tribal Shard. Možemo ubijem. O, dolazim. Dolazim. Imam shield. Koga, Kasadina? Da. Lagali smo. Tepem, stižem. Mislim ima flash. E, boj! Nije! Oh, mi je znabado, drž ga. Okej, dare. Ima neki TP, jesi ga nadalje. Ne, tihi, ne. Beži. Brate, li gledaj kako me ubijaju kad su me ubili ovu leštivnu. Okej, ne flash, dare, ne vezi. Dare, vp. Ne, tihi, please, ne. Moram, brate. Ne! E, ljudi, ova jaš na topu, ima malo, ništa ima ovdje na topu. Stvarno moram. Znaš koji si mi je level? Da, ali... Nemoj to da mi radiš, tihi, molim te, brate. Morao sam, brate, mora za dobro. Level iza mene. Da bi Sajna dobio pare, to je moralo da se desi, tihi mrtav. Onako te ulta mrtav se da znaš. Nisam, imam ga. I uvek kažeš imam ga pre nego što umreš. Famous last words. Imam ga, nisam ga imao. Šta, Garen sad linuje, bo, dobro. Ash je free kill kad goli. Da, ona je baš free, doću. Ali nema, če, ili ima veš flash? Ja ne znam da li ima. Ugo shota mu, ja ne znam što je ovdje. Ne znam, red. Znači, sečenik, samo pokupim 2-3 item, mi skillujemo dobro. Duši, imam kasadina. Help! Ne moram. Drago mi je si našao, ljubav u lolu, realno je fan, tihi, dolazim tihi, okej, nema flash, sve je cool. Topu umjesto oko nas, brate. Brnamo summoner, bežimo dole. Bukvalno igraš oko reta, oko likovi koji te troluju, brate. Ovo dobijem i to je to. Čiro, brate moj, hvala ti od srca, zaista na donaciji, hvala ti reporci i kažem, drago mi je si našao, uživanje u lolu. Realno, možda bude jako, jako fun igra, kao danas, recimo. Lovimo ga. Ja sam level 6 ovdje. Uzeliš tim fanala. Nema veze, prvi drag. Kad dobijem 6, je li ovo Kasadin bio, brad? Ne, ajde samo dođi bot sad. Dozim tu. Znači kad dobijemo 6, će van chat tome. Tako je bre, bravo clowni! Sad pušamo zajedno, malo ti, malo ja. Tako je, imamo plate, to je to. Easy. Paz. Idemo na 6, na 6 možemo ih ubijemo. O, Ramos je bot, uf, trčim dole, ja ne znam ću moći vam pomoći. Nisi trip. Aha. Možda si živ. Kripo je za ovo. Jesam. Vos kopuj, brad. Au! Ide Sajna, bre! Bežimo! Nice! Okej, bežimo mid. Ovo je realno bilo doktorski tajmirano, samo ću to reći. Čiro, brate moji, hvala ti na lepim rečima, stvarno hvala ti na podršci, hvala ti na naciji. Moramo da, čisto samo kažemo šta se ovdje događa, možemo da ubijemo ovdje nekoga? Sam, do duše... Ja ti za tebe? Ne, nisam, oj! Okej, ovo je malo bolelo, priznaću. Not gonna lie. Ovo je malo bolelo. Sve okej, ljudi, znači imamo ih. Uzemo rage, to je to. Sad će se vratiti, lagano. Bacim ja samo mute na 1 sekund. Čiro, još jednom kažem, hvala ti puno, brate, od srca, zaista na podršci, na donaciji, na dominaciji i na toj pozitivi, brate. To se cijeni, brat Žile, postaje member, ljudi, idemo jedno, srce za braću koji podržavaju kanal. Ljudi, stvarno niste normali. Hvala vam puno. Trudimo se, dobijemo ovaj game. Biće teško, imaju dobru kompoziciju, ali bacamo tryhard sa AD Lulu. Znači, bacamo tryhard na max, to je plan. Tako da, još jednom, Čiro, od srca ti hvala, 30 euro donacija. Brad Žile postaje member, tako da, ljudi, stvarno vam hvala puno na ogromnoj podršci. Remi 6. Ja idem na... Morat ću, mislim ću uzem ovo ovdje, tamo dok se oni bio na botu, šta? Ja bežim, morat. Što sam ga... Prešao da broju. Evo da bi mi klovni direš top. Gledaj ga, flashovat će na mene, ubit će me, neće se dobro.
Pomni, beži da te idem. Ljudi... Ako možeš, au, ti mrtvi sam. Okej! Ne, za malo, ne! Ajoj, zašto toko jaka bitva? Ojo! Okej, okej, okej. Base simulator, vrat. Znači, Ash, boga mi... Sanje, moraš da dođeš da nam pomogneš, brate. Vaši, okej, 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 sad ćemo da ih... Stovi mi su full damage. Tebi idu pare, brate, možemo mi da izgubimo, nije nama problem. Ne, brate, pomozi prez di atak, ja ne više. Trčim ja bot. Ajde, idemo svi na bot, idemo da ga lovimo, braće, znači to je to. Ovo iskače za sekund, žile, 27 euro u chatu, ljudi, bukvalno niste normalni, hvala ti od srca, brate, radaci, hvala ti pošci. Čira pokrenulo donation train, žile ga nastavlja s 27 euro, ljudi, hvala vam puno, ima da dobijemo i ovaj gear, znači bacamo full tryhard. Žile, hvala ti od srca, Ciro, također. A likovi igraju mapu, brate. Ovi likovi bacaju tryhard života, braću. Bacaju tryhard života. Nećemo ga lovimo ovdje. Okej, hoćete da dođem Ling Gank na bota? Može, pazi gore! Gore, pazi! Ok, ti si ga natrljio malo, ova Ashe, brate, ova Ashe je... Oni su na meni! Go crasha! Top level. Hodam. Nemam ulti od duše. Nema šanse, nešto prođem. Ne, stvara daš, on ima zik ceo da. Ište, samo ću doći, samo ćemo var da očistimo. Očistit ćemo i ovaj ovdje var za što možemo. Će ramu stane, to će mi da reći. Nas da možda možemo, oni hoće se šibaju, bro. Da, oni hoće se šibaju. Ja sam mid. Imam ulti za 15 sekundi, tako onda ćemo neko držimo u životu. Žile, od srca ti hvala, brate moje donacije, nemam reći. Ok, postavili su još jedan vard, ja mogu blame na kontrolu. 10 sekundi ulti. Koliko si dobio, brate, kad nemaš reći? O. Dobio 2 evra. Sve je to relativno, ba, brate. Imam ulti. Samo ne znam kako započemo fight alive. Misliš da dođe Ramus na bot? Uskoči Delić. Če, ako dođe Ramus, koga fokusiramo? Ramus je top side bio je na golemima. Bio je na golemima Ramus gore, mogu ja da krenem na dole. Ali ne znam kako možemo da ih ubijemo. Aj mi var dole. Brate, ali su, znači kontrolove svugdje imaju, gle ovo. Liku su očevi, bro, ja ti kažem skrimuju, bro. Kromo top, mladi. Upgrade-o mi se, aj. Okej. Ja bi morao malo da se na levelom. Ili poframo džunglaj zlagano. Znači ovo prvi put da blame ovdje nisam na botu. Evo zmaja da uradim. Stižem. Brate, lik je ovo. Ništa, radimo Drake, šta ćemo radimo. Nema nam drugi. Ciro, brate moj, 30 euro donacija, brat, dropovo. Ne znam da brojimo mnogo evra, 60 euro donacija. Ciro, hvala ti puno čovječ. Opa, stižem, imam ulti, ulti. Bešte ako možete samo. A ja. On ima ulti još uvek. Ono je veliki uz Garena i swapovali su da Garen ide. Ali su swapovali, znači da brate, Ash bi ubili 15 puta do sada, brate. Ja ne znam, možemo da ubijemo, dolazi Kasadin do duši, ja moram da bežim. Da, ja moram da bežim, Kasadin će mi skoči na blue. Ja moram da be... Ne, Aliče, nemoj, znam da igraš Kasadina, nemoj to da radiš. Ok, ne mogu da defam blue, ne veze, nek se reste samo tu. Ukilujete kao igrač, to je... Ojo, braćo! Ok. Ovo je bolje... Jana i ti skillujete s buildovima. Napeta partija, ja skillujem dobro, brate, ali ovo će biti jako teško. Idem. Tvoje. Ja sam se pokusio isto, naravno. Aj, gubim. Varo stavi farmu, brate moj. Kasadin je uzeo blue, on je level 10. Mi treba malo golda, brate. Da imate? Okej. Ti treba. Ja trčim na bot, ako krenem na gore, mislim da ga imam ja. Može neko mid da čuva. Ja idem samo pomogne, mamo. Imam shield, ako stignem. Vratio! Stižem. Ajde idemo na ih. Okej, može soknem shield. Da. Mislim da ga nemam damage-a, brate, ubijemo Ramusa, haos. Imam damage-a, to je. Još ja igram on hit Lulu u AD Ramusa, tako da to je malo napeto, šta se raj... Aj, ja, teška partija, Ciro, 30 evra, Bobana Rajović. Pazi, možda ćemo i to srediti, Žile donira još 20 evra, Čire još, ljudi niste normalni, vtf, hvala vam od srca nacijama, hvala vam puno podrsi, ja, izgubit ću, dobio sam 100 utešnih, štio sam 100 utešnih evra, jer ovaj game ćemo teško dobiti, ali ne, znači bacam, ja moram da se levelujem, ja sam level 7, znači haos vraću, znači moramo da dobijemo levele pod hitno. Ash je level 10, znači ja clearujem džunglu, vraću, bacam jednog Tastelessa i rockam power far malo. Ja ti kažem. Tesla si bio pravo od početka, on je znao strat. Znao sam kako se jungle igra. Bukvalno, brati, jako nešto genkujem protiv Ramusa, igram Lulu. Ok, imamo plan B. Baš ima ovaj Garen, će doći da bih flashuje.
Aj ganku i top, ja ću da ispratim u... Glavo? Ajde, ajde, može. Ne mogu. Nemoš mi idemo. Ma da, brate, silence-ovo ono, ne mogu da ga pljunem, brate. Ja vi ješ top, ja sam u range-u za ukira, znači. Važi, važi. Sam bio više pazi nego... Ja moram da se, nalevelujem pod hitno. Ma moraš, ovo mi što je Garen pop, ne mogu ga ubijem. Ako ide full AD, ono nije bitno. Garen, da. Čekilo. Ajde, ne miješ farma to. Dolazim ka midu, ja ne znam samo da možemo da ga uvotio, mora skoči agresivno lik. A uzeli su Heralda, okej. Gunblade, imam Gunblade, ajde, idi. Ovi su na midu. One shota me ako skoči na mene. Ima Electricity i Ignite. Dobro, on me malo one shota. Pazi, Ramusom dolazi. Nice, bravo. Ja sam to poprilično jako. Moramo bot. Kako su tu bili? Šta je ovo me sa Trinity porasom? Lik se samo zaletio. Mora neko da rekola. Okej, ja se vraćam. Saj na poziciju farma, gledaj gdje on ima ward ovde. Legalno. Možda dobiješ gold u lolu ovako, ali par je teško. Kako te ubio, brate? Likotac, brate. Previše su veliki level, stižem ja, ali ne znam da možemo da ih ubijemo. Tu ima Trinity Force. Au, brate, ovi trash. Nemoj da ga šupneš. MTP. Ne ubijemo VFF. Nemamo damage, brate. Umrte. Hvala Bogu, brate. Juri njega. Ramus puša mid, moramo defamo cool. Au, brate. Ubit će me ovaj lik. Imam ulti, imam ulti. Ja idem back, uzivam Medjai, braćo. Ja sam mnogo jak. Igramo oko mene. Mislim da mi nešto ne smije. Brate, koliko je jak! Ojoj! Ne, mislim da kasadi, nema šanci, ne. Kasadi lobi. Rezolucija Niki normalna, brate, 920x1080, to je to. Nemaš koju... O! Okej. Jezivo. Sam na Noxo, ej, sad mi trebaš dva itema. Nego morao sam da pustim kupa, tek onda da flasham. Možeš i... Ima šanca za Barona Steam. Brate... A, ovo je moj bati, broj kuj, stvarno bi 80% jel. Lik mi je polomio bubrege, brate. Ako ti hvala na pamet, ideš u Atali, samo to me zanima. Šta drugo da idem, brate? Pa Black Liver, brate. Black Liver, brate. Mislim, 7 levela su manji od ti. Adi Carry njihov je 4 levela iznad tebe. A igra solo lane, brate. A igra proti Garena. Umro si 10 puta, čemu pričaš? Ova Ash ide na Trinity Force. Za nju gore. Ajde. Ja ubijem iz 3 ulta ako je uspravo. Ne mogu da... Malik, lik. Nice, okej, bravo. Ja stakujem Medjai, ja moram da igram za KDA i možda mogu nekako da pobedim game, ne znam. Teško, Xerath je mnogo problem. Moramo baš da pilamo. Garen je preko zida, biš, uff, ništa, ne vezi. Moram neko da brani ovo. Da, dolazim ja. Doduše, ja sam jako underleveled, ali ako ga ubijemo, ja ću se vratim skroz u game. A ubićete ga... Imaš živog nešto? A dobro, radim jedan to. Dolazim ja, brat. O! Opa. Nisam sam mrtav, ja nisam. Kako ga nisam vidio? Kasadin, brate, bija kulot. Mislim, nema šanse, ti si level 8, ti si... Dobro ga ne ubijem, doć. Ne, meni trebaju itemi, brat, imam item ip. Ajde, ja imam sve sad. To, nema veze, ajmo na... Jana živa, ajde, bejtu. Nemam ulti, imam je. Stižem. Bro, baitan. Imam ult. Ga šuteš, imam polimorf? Polimorfovan? Bravo. Garena flash. Imam slow. Ja imam TP, Ramus ide odavde. Pazi, Ramus se vrti na vas. Ja sam imam to. Eš ult. Garena ima ult, nam flash. Ne. Polimorfovan sam Garena. Ja sam im slow ovo sve. Skvadra. Eš nam ult. Tiki, daj tiki! Ustam, brate, bijem ih, ali ono... Jaki si, ja sam za 15 živ. Za 15 sam živ, imamo ovdje tve. Imamo bravo. Ima flash. Nice! Okej! Nice! Ajde! Nice, bre, bravo! Bravo, vraćamo! Vraćamo, simple rage.
Vinabale, dobijamo ti gore. Jo, brate, napet to, napet to! Ti dobio kvadra kill, imaš 14 tako, šta ti idu minus, brad. Ako možete da držite kasadina od mene, Vinabale. Ajde, ne damo kasadinu dva clouda. Znaš šta je problem? Da, ako oni uđu sad cloud soul, nećete moći da ga držite od mene. Idemo, idemo, ne, ne, trust. Treba healing za dačine, ne znam da li šta da uzem, brate. Imamo polimorf za njega, ja ću čuvam polimorf samo za kasadina. Čim skoči unutra polimorf i ubijamo ga. Nemojte da se bijete sad, idem back i ajde se grupišemo mi da pokušamo da ih čizamo nešto sa mnom, brate, s mojim poukom ili nešto. Ajde, ajde, može, može, može. Rikola mi dolazim. Ja sam ih stigu u levelima skoro. Ja sam baš, ja, stiže mi. Stiže, moramo svi zajedno da budemo. Kasadin splita gore, ovi ništa da se... Ovi kasadine nebitan, imat ću ja TP da branim, dolazim, to. Dolazim ja. Imam ulti ako preživiš, okej, ništa, možemo se bijemo od, Ne mogu zaradu, znam. 14 sekundi dolazi Djelić. Nice, bravo. A ne, može ne spraviti, ne! Ne, našto je kasadin, a jao. 5 sekundi Djelić, ja sam aj, za 18, ne znači ćete moći. Ja, montaža, klavni požuri. Prvo, montaža, don't end. Please. Have fun. A nemojte da mi try hardate, brate. Vidi ga, lik nije ušao tu game vino. Možemo, možemo da odbranimo, branimo, nismo izgubili. Smo još. Bacam polimorf. Ja sam živ za 13 sekundi. Ko lud. Pazi šta ima, one shot. Pa znam, ne mogu. Mislim da je mrtav. Nije, nije pet, aaa, 20 health-a. Čekaj, gdje štite, sad? Tepe za njih. Što bi tepeo tamo, ubit će na sve garem. Kako povešće? Aj, jao vreć. On je tepevo ovdje! A šta hoćeš da radim? Sam igram game! A na, novo ste loši, brate, ne znam šta da vam kažem. Aj, jao, probali smo, nema veze. Ja sam rekao, serije nam daju mnogo trajkart protivnike, to mora tako da bude. Ne, me želim da imam nekoga, ali dva lika baš nisu htjeli da pobjede ovaj game. Ali neki ih imam nam, ali dva lika baš nisu htjeli pobjede. Ne znam, li si ni 1-9 bio ovaj game. Neka vam reći da Liko ide letaliti, a 4 levela ispod kripova. Nema veze, gdje. Sljedeći gdje mi hijemo. Sa runama neću... Kome damo onda? Daćemo tihi onda, tihi se trudio. Da je ovaj otišao support mid, brate, ne bi mogli da umremo nikad, brate. Okej, samo jedan los večera, samo jedan los. Garen, brate, Garen i Kasadin, brate, da ta dva hero... Okej, Garen je čak i okej, ali glupi Kasadin, brate. Ne, Kasadin je busted, veruj mi, brate. Da sam ja igrao AD carry, a Tase support, bilo bi bolje, brate. Ma, Tase je bio bi 0-15, sigurili se. Radio bar polis. Pogalju jebeni. Ne, sad ćemo protiv istih likova da igramo. I sad ih dobijamo, okej? Znači, sad ide osveta. Tih ti ja vod. Šta sam ja, mid? Okej, može. Znam što igram. Ko draftuje? Nemam pojma. Pita se me dobio mid sad. Naravno, idem džugu. Vask je normalan? Pa gdje je normalan? Igramo flex, zezamo se, vrati. Tako da ćemo igrati random stvari svako. Nema Jona. Banujte Garena i Kasadina. Garena i Kasadina. Ajde, Kasadina možemo banuti. Kasadina možemo banuti. Realno, ko je različit među Hino, Garen igrači Master. Čiro, nije, znaš što je bila fora? Bila je fora da je Ante Ćorić, futbaler, on je na Djeliću streamu i on nam daje pikove. I onda ako pobedimo, jedan streamer dobije 100 evra. Znači ovaj prošli game, sam ja trebao dobiti 100 evra, smo dobili game, ali nismo dobili, tako da bože moj. Ja sam se potrudio, ali boga mi, ja sam rekao, serije, braćo, su napite. Znači serije su jako, jako, jako napite. Tako da, u suštini, zato smo igrali te random pikove. Znači Ante je napravio kompoziciju,
Ovaj, mi smo potrudili se da dobijemo, ali bilo je baš nezgodno. Ćiro, hvala ti, brate moj, znači čovjek mi donirao 100 evra, brate, sam. I ako sam izgubio game dobi se. Ćiro, od srca ti hvala, stvarno, brate moj, na ogromnoj podršci, hvala ti puno na svemu. Iskreno, ovaj, nemam reći, brate, hvala ti od srca, stvarno. Znači, pogotovo sad kad sam ono u procesu selitbe i svega toga, znači, veruj mi, nisi svjestan koliko mi znači, brate, hvala ti puno, zaista. I tebi i bratu Žiletu pokidali ste od srca, hvala, najče si, obožavam vas, nemam šta da kažem, najče ti. Grasp, demoliš... Evo me nast. Complete. Ade si ona bol. Sp, gde si? Čekaj, deliš draftuješ, šta, ili? Faceless. E? Da si igra sekundari na ovom grasp buildu, grasp runama. Znaš, sam fazu samo... Tih igramo funnel. Buci i cookies, mislim. Šta igrate funnel? Ili igramo... Ne znam, ne funnel ove, kako se zove, fasting. Ne znam. Fasting sebe ili? Pa možemo, da. Hoću da uzem dobre iteme, tako da. Swapujte Sion na botlane, a botlane na top. Sion? White. Ali on je... ja pikam na kraju, ja sam lagan. Ne razumam. Ja sam lagan. Nikola, brat moj. Lagano. Ne, ovi flag streamovi moraju biti neki koje mnogo, mnogo češće radimo. Mislim da je bukvalno sprdnja, izvezamo se, igramo pikove koje ne igramo često, tako doverilo, mislim da je jako, jako cool. Ćiro, brate me kaže, nema čemu, znam se pratim celu priču, Ćiro, od srca ti hvala, stvarno, brate, nemam reći. Ogromna podrška, Nikola također, hvala ti donaci, hvala ti na porosi. Ljudi, znači, idemo jedno od srca, od četom, svu ljubav koju danas smo primili, ja reći stvarno nemam. Kad završimo flex, cijepaću na trovu, bacaću solo queue, tako da ćemo onda malo časkamo, odgovaram pitanje sve to. Eto, sad malo čisto da izmiksamo konte, tako da to radimo, ljudi. Znači, molim vas, nemojte vas mrziti, jedno srce u chatu za svu braću, jer ovo je nenormalna ljubav, nemam reći. Gde si Miroslave, support, znači. Znači, moram ja se uključiti. Čekaj. Gdje mi... What? Aha. Ukršu od Nikole, ne mogu. Aki, to je to. Master je jungle, bro. Liko će pobedi. Šta je Katarina na midfu? Dobro, treba na magic damage. Trebamo pobedimo game, ali tako? Trebalo bi. Bilo bi dobro. Bilo bi lepo. Ok, znači trust, znaš kako sam dobra Ari. Trust. Ah, ne, jeva. Lomim, trust. Ona dva, brad. Znači, veruj mi, brad. Ali igramo ovo. Možemo taj li, nemam ga na ovom akantu. Jel ovo je Echo top? Ili Master je top? Možda Master je ovo. Da Master je, brad. Hoće ruke da mi izbije. Sad ćemo. Level 6 će biti outplayovanje. Što ja idem? Ja treba Ignite idem. Ili ti Ignite i lovimo ih na max. Lukša Samira, napravit ću klip za Samiru sutra. Hoću napravim full klip da polako objasnim spelove, šta radi, kako izgleda, tako da sutra tokom dana će izaći klip za Samiru, da, pošto jako je komplikovan heroj, znači ne, ako je range jedan spel, ako je protivnik blizu drugi, jako je komplikovana, tako da ću bukvalno klip od ovo 10 minuta da objasnim šta radi, kako šta. Ovaj, sutra ću samo streamovati na trovu, tako da sutra jedan stream, jedan klip, a danas će biti stream ovdje pa prelazimo na trovu. To je plan za večeras, ljudi. Znači, ja samo skupljam dušu. Ako hoćete charm, ajde! Gledajte, sad ću vam pokazan kako se dobio first blood, brad. Moramo invade. Ma da invade. Jesam list. Invade, sam Olaf si, brate, sam bači se. I da, realno, ajmo invade, ajmo invade. Ne, slabi Olaf, samo ti idi u lane, brate. Samo ti sedi u lane, brate, ne. Ajmo se retardi, malo. Imamo, uzeli smo. Ajmo dalje. Ćemo dalje, šta, nemoj var, dobro. I je ja, tu. Ja baš čao to tako ću da mu odradim. Da mene vidi kako izlazim. Ovdje nemi var sigurno, ovdje su možda vardovali. Duže. Lamao. Oni su ovdje, 100% tu. Idemo okolo. Ne pejtam, on blej ovdje u bušu fazom. Da. Ovdje uza zidu. Ajde. Ajmo. Čem. Ignite one, nice, bravo. Iku 300. Ja nemam ignite, ali nema vezi. Dobro, niko nije bacio samo Rosi mene, tako da smo dobri. Aj, Katarina, nemi idemo. Dobro, ignite. Čizamo, klovni. A nemoj tu. Moramo da lišamo, ne. Cena, opet cena, brate. Ne, lišovat ćemo. Evo. Bolje da odete u žbun dole da ih čekate, realno, sa kilo. Mi želimo da odpravimo našim tangleru brz clear. 40 magic. Znam si sami da nije jedni pod na top. A neću čizovati lika da... Ovo je Echo top, jesu. Ovo je u lane-u.
Ne znam gdje je start i... Voli čudno skill. Možda ga run downem. Ovi su u lane-u obojica. Ne mogu. Voli je čudan skin, what the? Ovi napadi su jako čudni. Okay. A Ari, level 1 charm. Šta da radim? Što ga zovemo Vigena. Game. Nju. Nju. Sto. Okej, imamo njega. Uzmimo flash. Easy. Ma da, brat. Molim! O, je na topu. Ne mogu da vjerujem da ste me level 2 gankovali. Ima red. Samo red i još nešto je uzad red. Ja tankam još uvijek. Mogu još jedan? Beži. Ne mogu više. Dobit ću ovu formu. Možemo da ih ubijemo obojicu. Moram da pazim. Ne mogu vjerujem. Ja tankam. A ne uzela ovo. Ne mogu. Ma vi skrolate, brad. Easy. Ubijem moj red, ali. Skro jako vrf, sako ćeš da ti pijem, imam njega. Ja se rotiram ka botu isto. 80.000 titula, pa mislim, bilo je brate ono 300.000. Ne, mislim, ne trebam brate. Tako, brate. Ima i toga malo. Možda? Znači, šta radite ljudi? Fuck. Ja mrt. Ne! Šta sam radio? Kako je mene ono ubilo, brate, koliko damage mi uradio tu rešu. Šta mene udara kula od toga? Evo za cel wave. Mo si njih. Boga mi! Nisam nijem. Dobio gold? Nisam dobio, znaš da nisam dobio, what? Jesi imao nekad ribu, nisam. A ne! Zi. Dozi mi. Kako je dobar skin. Ajde, ajde, slobodno, imam charm, tako da... Možemo da ovaj... Tu sam uskoro. Mislim da ima više na botu. Če, ovo nice, ovo nice. Usputi negde vidjela, mislim. Ali da frizujem, ja trekam bat na njim. Samo ne pobjede ova dva vađena. Imam stun. Nemam stun. Evo stun. Okej, okay. Ali nemam ovu. Samo udaraj. Imam 3. Uze 2. Imamo ga. Imam nju. No, pa dobro, realno kad sam na Kenan uzem. Je na botu? Aj, brate. Ja sam su fajn. Je bot, imaš TP? Ja trčim ka botu odmah. Čekaj, jem ih ovde. TP! Jemo TP, ja trčim ka botu, imamo TP kad trčim ka botu. Možemo si bijem botu. Tesla! Normalno. E, alo, dolazim na bot, imam flash charm. Možda. Ja ne mogu ništa da uradim. Ne, dobre, bravo! Bravo! Tihi, bre, dos! Uzim sve. Aha, okej, sorry. Mislim da si carry. Odlično, bravo, ovo je baš bilo lepo. Preko mene. Nice. Ari je negdje usput. Ovo je bilo baš lepo. Vp. Kad prelazim novu stan? Ne, tipa 10 dana, možda malo manje. Samo gubim minjene. Nema da dolazim. Nice. Minjen, steo sam LeBlanc, ali mislim ne bi bilo fair. Nisam teo da igram LeBlanc jer nju ponekad igram i na main accountu. Znaš, ovako, a sam teo da igram nešto... Ne bi često igrao solo queue, kao recimo Ari, on je fan. Ovo je koja, šta, level 4 sad. On ima 9 creepova, ovdje. Pa, brate... Evo, Katarina Misa, level 5 je i nema itema ništa, da znate. Možda je problem. Nije, lagano. Nijem posto damage-a sad klonim. Možeš ovdje, da. O! Ne. Ovo je. Nice-o, imam njega. Na flash. Tam je za 4. Imam ja tip. Deji, ali je na tvom redu ili... Na topu je bio. Jel otišao ka tvom redu ili je se vratio nazad u svoju džunglu? Ne, ka redu, ne. Nice. Uzeo ti je red. Mi je predobri. Uzeo red? Da. Kad pre, brat, kad je moj blue za 4 sekundi. Bude. Ne znam, isi koga kolud, el... Nije, neka redu. Šta, uzeo... What? Viže se, stvara red, nije red uzeo. Aha, okej, ništa onda. Onda ja to lucka. Idem ja reset. Roman ti mid, znaš. Katarina ima ulti, imam charm za 5 sekundi. Adi, okay. Koji vision je ostalo sajno u top side? Ušte da je auto atakam prvo. Idem. Imam one shota, mogu li. Usporiću je? Flash, dobro. Evo, okay.
Ja im defordam sad top sa džungla. Pazi na Utilus je ovde. Okej, okay, okay. Izlučim se skroz, ja nemam ni flash, nemam ni ulti, tako da sad sam malo ovaj... Malo killable, nice. Ja nice, nice, bro. Eko mi su je. Mene, idemo na njih, dođi. Možda izlučiš, nemaš. Nisam, je, glupi hi je tu, brate. Da. Uliče zmaja i krabic. Nemam ulti za... Katarina nema ulti, ja nemam ulti. Što si rekao? Alo, prosti, mene da si manager. Hoćemo kontestam ili nećemo, šta? Ajde, odućemo. Ajde, tu sam ja. Stižem. On je low, on je low, on je low, on je low, bravo. Tu sam ja. Prolazim ja uskoro. Ini flash lane. Idemo skoro. Bravo. Ima ti sve. Imam charm, to je to. Charmovana, mrtva. Nice, bravo. Hop, hop. Odlično. Ovo je bilo baš lepo. Imate Drake'a, red mu se spawne za nekoliko sekundi ako hoćeš da ga ovaj, da mu vratiš. Mislim ne da mu vratiš niti njuzera, da ne veze. Of course! Uzime ga svako. Uzet ću level 6, potom sparma. Doći tebe na red, svaki slučaj. Aj, ja pušamo pa se vraćam nazad. Krenuo sam ka tebi ako zatreba. Ne nam što odusim. Ali ne treba. Blit. Samo rame te o ram. Lega. Nema. Dobro, nema veze. Mihajlo, da vidi s drugo, vete. Hoću samo plate. Plate pa back. Gledajte Katarinu. Je, svi su na botu, svi su na botu, svi su na botu. Ja trčim. Aj, ovo, brate. Imam ult za 10 sekundi. Sada, slobodno. Rip. Kakvi manijaci. Imam ult još malo. Ja full focus bacam. Bacat Reichert. Ne, gankovali mi level 2, možda ne smeta, brate. Ne smeta da mi se desi. Ej, treba se vratiti. Ti imaš da ti samo on glazi ult. A blue buff i ovo me liku up. Samo da budemo range. Ajde. A, dobro, bacam ja samo. Mi fali. Malo up, ja. Neki boots. Kako gore? Mada ja, lik je 1 HP. Imam plate-a jedna. Okej. Ne, alo, može neki help, nešto? To, bra. Mislim da, probao sam da ga charmam. Ovo je bilo, iskreno calculate damage na midu. Samo što nisam gačao čiji da bude tu. Je full. Ili multi, nema? Ne multi. I nema ignite, nema ni ult ni ignite. Okej, idemo. On nema aftershock, ubijem ga samo njega, ja imam barijera. Eko može da ti bude to, uskoro. Bra, nice. Kleeeem! To je cooldown ultu, je insane. Kako je brutalan skin, gledaj. Okej, Katarina, what? Dole. Hodam ka vama, ja sam level 9, mnogo sam jači od Katarina, ali nemam ulti. Hodam i dalje ka vama. Samo pa možda, ako moji supporta vidjet ću. Imam ono nula mana, imam Black Cleaver u bazi, brate, ono, ceo. Treba mi samo ti minjeni, da. I multi, ono. Ono, neće bati ulti. Imam nju, imam. Kum je za dva? Gledamo, neće to letiti šanci. Ništa, imamo cool. Ura, sve si normalan, brate. 3 sekundi ulti, tako. Ćemo imamo se recall-u ovdje. Brate, uvijek ne znam gdje hoda, po njim sam. Ja ti kažem da ja se izgubio, lane-am protiv njega, brate, on vidi je ovdje. Okej! Sjetujem, dolazim gore. Imamo ulti. Ja idem kam idu. Dimo. Kada je sljedeći kolo je Masters za te znano, brate? Laganije. Ovo se vratilo. Ište je u to jim, molim. To je still mid, odemo mi, ja? Nije ga sramota. Evo se resta. Vam dušimo, zapravo mu možemo imit. Mislim da će backovati ovaj sa topa, tako da nemoj gleda. Znaš? Isto. Tižem samo tiži. Ok, Nautilus se... Ne može, vala da mi ubije, neću mu dati. Ultam na mid, ultam na mid. Opa, je... Ne, ja sam ga izvukao iz tvojeg knockup-a, sorry. Ja sam istruo.
Ovdje neko. Ima ulti, ali ovo shit, nema B. Ja mu uzimam to. Ok, nice. Letality Sion, dobar here. Imam stun. Au, damage, brati. Au, damage, what the fuck. Ne želi da ide na nas, ali ubijamo je. Jel ima? Jel imamo? Pazi, ovo je outplay. Ne. Sam probao. Sljedeći put. Tank Echo, ne znam šta je, brate. Lik je level 7, ima 30 creepova. Lik je cripple. O, ne bi trebalo kažem to na streamu. Te ste still tuban, zašto su regenkove na levelu 2? Bilo. Level 2 su mi došli, nisu normalni ljudi. Čete ste vidjeli ovo. Blue buff je odlučio da ne primi damage. Blue buff nije želeo primi damage. Vayne mrtva. Naravno ću sad da imam flank ovdje. Brate, ne mogu da pogodim ove ljude puno emisiju. Jedan za 20 sekundi. Ja ne mogu da pogodim ove ljude puno emisiju. Aj, pušite wave, brate. Blue buff odlučio da ne primi damage. Ima ulti 20 sekundi. Lega, Echo neće da lane-uje na topu, lik beži od mene. Bravo, brate, ono igraš Olafa. Ne, hoću da ga ubijem, brate. Ja. 9 sekundi ult. Igaš Kalistu na top protiv Ivrna, umukni, molim te. Ne mogu da te slušam, što sam. Oh, ti strolao s ovim, nije nam jasno, punim ti. Ma ja samo ređam, ja ređam. Heroj u igri si, brate, šta je? A ova, okej, kulim ja, i dalje. Ide, Herod mid. Ipak ne ide. Doći će. Doći će polako, rad. Olaf top vrdu. Doći tu. Ko ti to napisao? Neki, rad. True. Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo odlično. Gledaj, lik, sam ne znam gde. Imam ulti za 70. Kako vratiti recall na B? Šta? Imam ulti za 10 sekundi. Me zajebavaš. Escape. Kibajn si. Pojačaj se. Što ne ubiješ? Q auto tak je. Ja ti ću i ovo solo pregovoru, to mi zanima. Uzima gore. Možda i ne. Sam je igrao. Šta maksaš gledaj? Bile? Q pa je. Sima još jedan poen ovaj ubiješ. Okay. Ne. Mogu da verujem da to, taj ult nije pogodio, brate. To je baš laž bila. 2 sekunde. Ajo. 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 Da si imam mehanike. Ok, dobro. Imam menu. Previše smo se uzbili. Sam sigurno najnije. Bukvalno, izgubili smo jedan game i sad bacamo full trajka. To je besni, brate, gotovo. A viš, ovi ništa nisu skrivili, brate, krivi su realno ovi prošli protiv koji smo igrali. Ja, vezi. Šta im radim, bož? Ok. Šta im radim? Sad će From da rešim, to ću. Jel ćemo dobiti kulu neku uskoro, ne? Ne vrem, ne. Ali brzo. Ostajemo ovde, znači igramo koki. Ajde, imam 5 sekundi čar. Ovo ovde je bolje malo. Vidi ga, ali ne praži ugao. Ha, tesle srati. Ne mogu, brate, ne mogu, mrzim level 2 gankera. Po ganku level 2. Opa! Opa! Možda me stigne lik. Ovo je bilo clean. Begamo nas. Evo ovaj damage. A jo. A. A, al si ga izrešavao. Dolazi. A. A, beta je glupane. Pa ćemo uzmano. Kuraz, šta je betaš, brate, što je nismo. O! Ja predobar. Kad bi ti to uradio, Tasteless, u životu? Ne mogu da verujem. Kako ja igram ovog heroja nije realno, brate. Postavim bar Q da bi ga usporio. Jesi ti to uradio nekad u životu? A ne, tebi niko ne daje da igraš Senu, zato što ne mogu. Ne mogu slušati ovoga da. Neću, na streamu smo, neću. Family friendly. Stižem je. Čekaj,
šta mi treba. Ljudi, znači imate u... Imate u chatu link za Sapapov kanal, Tihi tamo streamuje, bacite subscribe i na Sapapu, kažem, ja streamujem tamo s vremena na vreme, radimo brda fan kontenta, tako da bacite subscribe, fali još oko 200 nešto ljudi do 22k, tako da nemojte zaboraviti, sabavite i tamo, kažem, tamo će ja biti, mislim da utorak streamujem na Sapapu i tipa subotu sljedeću nedelju ceo dan, da bit će ludica. Katarina je malo slaba. Završavam ovdje, šta? Mislim da imamo ovaj game, šta? Ajde ga. Uzemo. Koliko maša me ukuje, bolest se onda. Dolazim, eko se top. Ja mu uzem kolu. Tasteless 3 kp ovaj game, pro. Šta? 3 kill, spiši. Hvala bogu, brad. Držim, leo dva me gankoli, brad, da priči naš čura. Dobro da nisam livo, brad. Aj, jo. Kako je ovo here broken? Što mi minjone uzimate? Aj, završimo, brad, zastani. Da se ne mogu ih gledam više. Pa nisi ih uvijek, ali stali te nisi uvijek. GG's, funičam si igru, da. Šta je 20 minuta, bilo manje od 20 minuta. Mislim da je bilo manje od 20 minuta game. Nisam dalim da ću renderuju. Polo ljubi brat, ljubi i tebe brat tvoj. Klijent, please. Ne, ne vez. Aleksandar, jes... Pada klijent, brat. A što je način? Znate, zabode klijent, zabode i OBS. To je najgora stvar. Znači, ne radi ni jedno ni drugo. I onda OBS frizuje i klijent frizuje i onda čekaš. Mislim da na streamu radi normalno, ali da... Zašto je Tasteless dobio S za 1-2-2? To meni sad, okej. 37 kilo. Ajde, diži ga. Evo, meni je okej sad klijent. Sorry, malo ste mene čekali, ali smo lagani. A, okej, brat, tebe bi čekao godinama, moramo. Lagan, lagan. Šta igram, brat? Ma, opet to je jungle, brat. Top lane može. Sviđa mi, Serminatore lovimo, brate, samo 300 ljudi ukupno gleda streamove, da, lomimo na maks. Ljudi, znači, kogod nije na bilo kom streamu, znači, gdje god da ste, idite na Sapap, bacite subscribe, znači, od Soma i 300 ljudi, garant 300 ljudi nije sabovano na Sapap, ako dođemo 22k, spale biftek donosi u hub, ja nisam tamo, ali će mi ostaviti braće malo, tako da ja kad budem došao zutno prekustra, lagam. Naravno, ćemo ti ostaviti, ali... Ne, okej, dobro, ne vez, ne vez. Ne, ne mrati sad, nemamo, ne vez, ono, zaboravim sve što sam rekao. Nećemo na streamu, nećemo na streamu. Tako, braće, dobro, ne vez, tako, ja sam verovao, ne, sve okej. Spale mi donosi na gajbu. To je plan. Gdje ti Tasteless, brate? Šta? Šta? Ne vidim te dole s tih 90 viewera, brate. Buraz, imaš... Tri lika više, brate. Ja pričam za svoj kanal, brat. Moj ono bedni, bedan kanal. Tvoj kanal, ne znam s kod. Moj najbedniji kanal, brat, ima više viewera. Neću. Doveli smo te ovdje, brat, isto željenja, brat. Šta igram bot, brat, ko mi je support? Delit ću šta želiš, biraj mi i šta da ti igram. Ne znam, ja ću samo morati dodim do ECA. Tako da, nemojte da repik. Pikamo polako. Promeni, ne da bi morao, brat. Pikamo polako. Polako i lagano. Nigde ne žurimo. Moj stream gleda 15 minuta, brate, crn ekran, znaš. Nisam promenio scenu. Jebik. Kaže, Mario igra Gangplank, a njega nisi igrao. Evo, znaš, ako sam ima dobar Gangplank, znači sad ću ti pokažem ovaj game. Stari sam ima doktor, opom hero, ja ga ne igram, zašto ako igram Gangplanka, bit će previše lako, razumeš. I onda ne bi bilo zabavno nikom, ali... Sad, pošto si ti tražio što ja da radim, brate. Znaš, koji sam Gangplank. Grespi i lomimo. Čist blitz ovdje, čist. Jo, parent, znaš da će imati 0.15 sa blitzkakom. Znaš šta mi je plan? Da probam disintem više nego ti sa Sorakom, ali teško, bet. Teško, brad, stvarno.
A Tihi, šta se ti javljaš? Ja samo potvrđujem činjenice. Vrati mi pare što mi duguješ. Opa, ima i toga. Aj, ja. Ne na streamu, braće, ne na streamu. Nećemo utirivanje dugova na streamu. A u Garen, isti ljudi, znači ovaj moramo da im se osjetimo, braće. Znači, revenge. Brr, bosan sekund, samo. Halo? Onda već ja, sad ću daći. I čekaj da. Hvala, verujem. Igram Warwicka, brad. Ma buraz Warwicka, brad. Check pro build za Warwick. Da vidimo, sigurno ga neko igra jebat. Au. Nimbus clock. Imam se ispišom, ali sam u gaćama, tako da moram da isklizem. Uopa! Evo me nast... Čekaj, sam kliknuo defen? Nisam kliknuo defen. Aha. A, samo su tihi klani mutoveni. Tu sam. Lagano, nije frk. Nego gledam, zašto defen mi je na isto dugme gde spamaju mimo tu gameu, pa onda ispritiskam i ne znam da li sam mutovan ili nisam mutovan. Da. Viš to lebi pištolj? Aj, ja. Kaže, Ivan, igrao sam matchup GPV sa Clowny, ti kao doktor Toplina. Ovi, objasni mi što ja da radim protiv ovog lika što ima Ignite. Unplayable top matchup. Šta? Unplayable top matchup za GP-a. Garen samo broken champ. Aha, znači ako izgubim, ako izgubim tako to treba, ali tako? Da. A ako ga dobijem, onda sam najjači doktor na topu i to je to. Hvala ti, Clowny. Ja ću se potrudim, sada pobedim za tebe. Čuli ste chat, znači realno Clowny je rekao. Znači rekao je da ne možeš igraš protiv GP. Tako da se ću njega da ubijem s TP-om. Tihi! Ti! On se flashovao da te ubije, bro. On se healovao da te ubije. Ljudi, ne. Htio sam bacim TP na try, ali sam ubio. Bacili su i flash i heal i ignite i sve. Ja sam samo heal bacio i preživio. Promenio sam se, nema brinati. To su ti uradili, braci. Otišli svi! Juuu, šta ti re... Au, braci. No neće nas te snipovati uopšte. Aj, Liš, alo, gde ste vi? Prosto, ono, malo su me jurili zato što nemam junglera, znaš. Ma, sigurno je zbog junglera, bro. Ne, Fiste, ja ga lojim te, bro, trust. Tih udario po tom flame-u. Moram da iznerviram lika još sad kad krenem da ga lupam po glavi, bro. Debra, Delić, Lik... Samo ne bi loše da imam suporta! Lik se utopi u WC šolje, bro. What the fuck? Dečko, molim te. Ne mogu minijeno da pogodim, brate. Da li da startujem Q? Double da stigim brže na lane. Ma, buraz, ti si prst samo starti Q, bre. Koliko mi se odlačiš? Kad sam se olačao... Bolje u životu. Bro, what's the petting for Warwick? True. I fucking did Raptors. Deliću, Kalista nema samo onere, da znaš i ovo nema. I think I entered it. Ono, šizovali su me level 1 i ništa bako su samo healio, odšetao sam. Čim dobiješ level 2, ono zaliči se na njih kao na mlade majmune. On poliči me. Da nemoj mi reći,
sam protiv. Ajmo. Dijelit ću krme debel, ovo je lična pora. Okay. Lik bez. A ovo je onaj lik outplayer, brate, što pokušava da pokušava YouTube. Outplayer, brate. Na brate ima 300 subova. Kuk trip. Ajmo. Ja sam fajn. Ja dolazim. Dolazim kurac, ono ovo lost. Fence, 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 fence. Lek će da je hard commit. Pa koliko je hard commit? No, a, brat. Na kim? Stream snajpuju. Evo kaj vidim Lisina. E, imaš ga. Nice. Ne, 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 kad je neko jako bez obraza. Misla si imaš midwave, ako hoćeš posle toga. A buraz, ti ćeš onda. Sve će se uzme. Prva kratka. Ne, nisi na vreme, nisi na vreme. Ajmo sledeći da mi uzimaš, ubiću te. Buraz, rekao si... Samo je kada ovo, daj to to. Čizamo. Okej. Okej, vidim te. Ja tebe malo prankam. To je... Nema te pe... O, če, imaš dosta ovdje sad. Molim? Još jedan, aj još jedan. Koji chill? Sakri mapu i to je to. Pa ne znam, brate, realno ne znam li je potrebno, iskreno. Dojasni ti gaći, hvala, brate. Meni je... Da. Meni je okej da likovi snajpuju, ali zašto snajpuju i flame isto vremeno? Ne, ne, snajpuju i pričaju sa nam, mi kažemo nešto na streamu, oni u... Prištit ću ih. Buraz, čim te flame uznati što retardi je buraz. Ne mogu da trošim ruke na randomce, kapiraš? Znači, zamisli da ja, bol randomca, gladijator 4-2-0, treba da iskoristim ruke i da kliknem enter. Znit opč. Okay, sun mid, okay. Shield. A što sam bacio double ovaj, evo? Idemo? Idemo čim poželiš. Ja sam spreman. Što ti go tank, Warwick? Ajde. Thank you, man. Thank you. Može bilo kako, može ovo biti. Stećemo ovog one shotama. Neće tići. Uvodiš, nice. Idemo tank. Frame is ljubio menu. Ki? Kako znaš kad imaš grass? Pa više od broja ovdje. Znamo, jel imaš je? Šest? Ne znam da li ona ima flash, ne znam da li je dobila. Ne, nije. Moram ćeva, vidimo se. Ne, šta je nikada. Idi ja pebavo nikada. Daj vam. Spre? Pojavit će se Nocturus. Hoće da vam pesnem bot lane, bre. Koji sam ja otac, već. Lisi je na topu. Došli. Lisi? Mora... Ču koji sam hook bacio. Bogovi. Znači, ja ne znam stvarno odakle si ga izvuko, brate, ali ono, svaka čast. Stvarno ne znam odakle si ga izvuko. Lik je bio između 7 miniona. Pazi da Sandra ide top. Hoćemo na ukrus. Sandra ide top, okej. Mislim će ostati mid. Da, da, midi, midi. Ja sam ostao bez ulta, doduše Lisi nije bio na topu. Već, jel to lik sa 100 subova, bukvalo nemam pojma ko je. Ne znam, ne znam. A teško je nekako, brad. A teško je, rad, iskreno. Kako si jadan. Molim? To klan jeste, brate, mi da neće. Buraz, ispuka, u njoj si, brad. Kako je gankom? Dolazim, dolazim, dolazim. Kako je Nautilus level 6, halo? A dobro, pa prvo će se mi dvije, bre. Ali isto fermam to, ne? Dobro, imam koji se krenem, pa boj... Ma, brate, ono bržo meni je smajtujem. Ups. Kad mene sa nimbu slokom smajtuju, ja stanovan. Već kad budeš krenem? Uvek. Ok. Čekamo nas, kako si Mihajlić, dobro gameplay znam, brati, lomi. Hvala ti, svala. Buraz, frizovao sam tebe, vidno, želiš nešto više? Hvala ti, stas. Sign out iz GP, ako nemam se. Tebe na šok sam dobar na heroin, znači lomi. Zed Legend od Desi, brate moj, lagano, nije mene dugo bilo, sad se polako vraćamo na taj YouTube grind nakon ovoga. Verovatno ćemo još ovaj game, možda još jedan, i onda idemo na trovo, pobacamo solo, pa ćemo baciti malo late nighta.
late night solo na trovu. Ćemo odigramo tipa još 2 sata tamo i onda gasimo za večeras, to je plan. Jedno 3 udarca. 35 ulti, mislim da ih imate, da, nice. Ali htio sam Ken Sound. Lo, ovako bi ti free solo. Garen baš neće da igra protiv mene, to mi se ne sviđa. Multi mali. Ako blejimo, Stojanoviću, odgovorim ti na dva pitanja ovog Steam. Sam nisi čuo. Ozim to. Ajde, ajde. Ne znam, brate, brat nije raspoložen. Čak, ko je, ko je GP, brat? Fajna. Mogu bi ga posjetim, šta misliš, a? Sajn. Pa, a ovo Garena, brat. Meni je chill, brate, ako hoćeš dođi, ne moraš. A tebi uvek chill, brat. Vik mi se flashom na glavu. Nema flash. Kako si lud, brat. Mutiran si. What? Da, ok, Garen nema flash, tako da sam možda dođeš na top i... Jesus Christ. No si lud, brat, da si sam da bežiš i dalje. Treba sam da. Ali nema veze, ti si mi prijatelj. Ajde, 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 ajde. On je mrtav sad, nemoj dešto. Imam bot. Teki kako se zove ova pesma, Ales probira, to igra var vika. Lagano, vrate moj, znači zajedno, zajedno, razumiš. Sad ti dođeš i uzmeš plate gold, vidiš, to je sve deo plana. Uzem plate, uzem plate. Plate, brat. Samo prokojem da moliš, uđećemo još jedan, to je to. Hoćeš? Kako me smara. Naravno ću uzeti Heralda, brate, da uzmemo top kolo, brate. E, slušaju nas, brate. Evo, slušaj ti mene, Sajn. Slušam. Ali ja nemam ništa, brate, znaš. Opa, da ubiću ga sam. Ajde, ajde, okej, okej, lomi. Sam traga kjer. Kući Breven, brate. Plazo ne znam, play, list mi ode, brate. Izvuci, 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 izvuci. Dili. O? Okej si. Imamo vrlo. Nema da moram dobiti. Bit, ja pušam ako... Ajde, okrenemo, brate, ajde. Ako dođu na bure, ali ja bukvalno imam jako, jako malo. Kako igra, Jim, nemam se. Gde on? What? Ajde, imam fazan ceo item. Hudili! Hudili! Sam slušim, ne, da ono... Veliki, veliki, da, pozdrav doktore najviše. Nek fazan ušao u... Ajmo Warwick mid, idemo 3 man. Yeah. Begamo nazad, begamo nazad! Sad smo legali. Warwick mid. 45 sekundi ulož. Dolazim, brat moj. Help. Interakcije bez na ovom top lane-u, znači gledam i nevjerujem. Ovo je bilo toko glupo double-a. Ne, trebam sam buc. Zavrću doktore. Tasteless, kada seš ultim? Ti si mi, ti si mi, ti si mi. Skola ti Tasteless. Stojanoviću, čitamo, čitamo sve, ne vrni se ništa, reći. Imaš? 20 sekunde ulti. Jebi ga, bilo unlucky, morao sam flashom. Je, bitch. Kažem, nisi morao da flashaš, jebi ga, bilo je unlucky, morao sam flashom. Koliko play to dobijamo, brate, dajte pare, gimme money. Entrede gola, mogao bi stano back, bilo bi lepo. Ne znam gde je ovaj brat uopšte. Uzmi Tiamat. Ko ja? Kaže, sad stream snajpujem, sakri map. Ok. Oh. Ajde, sakrite mapu svi brzo. Tu sam toksičan ludo. Sad dađe malo. Veljuviću znam, prate moje, znam, hvala ti. Hoće, dođem gore da ga daj vamo, joj možeš da ispukuš. Tasteless mrde ko Warwick, pozdravi Tastelessa smrada. What the fuck? What? Samo čitam šta mi pišu. Dobro, brate. Ti je najveći retard, brate. Šta hoćeš, bukvalno mi je to lik napisao, brate. Pa te, brate, on je čuo da ga dajveš na topu i lik je samo ostavio play za džabe da uzem, brate. Znaš, ja ne mogu da verujem. On je čuo i samo ostavio play tu, pa samo neće se bije, brate. Stižem, stižem, dođem vam ulti. Imam ulti, aha, gledam, gledam. Bacam mut. On misli da ćemo ubiti. A ja gritska mogli. Ne, da, nije, da nisam ušao u turret range, ja tu nikad ne bi umro. Ovi gangplank heroj, breću, dva asista, ništa nisam uradio. Hook! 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 Sedam. Ulti. Idem šut. Ne, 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 ulti osam. Ti spremni.
ja spreman, rođen spreman. Spremni cvan. Morat, sam ti nekad lagao, brad. Ček. A ja kažem, jesi spremni, ovaj čuje i neće vam priđe, brad. Opa. Ne vidite grasp stakove, dođi vam. Dođi vam, imaš riđa, najte. Brat, popišao na repku, ne misli. Okej. Nemoj se zajebavaš sa tim, brad. Šta što je Garen ljud, imam pojem. Evo, stavit ću ti. A, uzmi ga, ti si vrat. To je bio test, to je bio test, uzmi ga. Ne. A ih ubijemo, gledaj koliko se glupiraju, brad. Stvarno ne smije, brad, ono što je mnogo, mnogo je, brad. Što Lisi neće blokirat za njo, brad. Jo. Aj, le, pare padaju sa neba. Ma, dobro je, brad. Večeras, da, trovat ćemo tro, kad završim stream ovdje, onda ću pređem na tro malo. Ona je na flash. Pa što mi ovo radio? Neće ni da priđe, brate, nikad. Ako pogodit ću, imam stun. Ne. Ne mislim trajiti. Okej, vi? Ne se vratim nast. Evo ti pentu sam ti sredio tih. Hoće brati backward, na dobro, brad. Ja sam genkun, brad. A ne, može, brad. Oj, brad. Ja možda mrtnem od glupog Nautilus, sljedan puta me hukovao, brad, da je stanovao, ultovao. Daj sinergija. E, multis da štrijez. Ja ga stižem, brad. Da ga stižem, boli me kurac. Lazare, ukuci uzičnik trovo, ili bilo ko koće, uzičnik trovo, i imate link za trovo. Znači, vjerovatno posle ovog ćemo, ako im se igra još, možete samo preći na trovo i nastaviti streamujem. Možemo da igram flex što se mene tiče, ali ja ću samo da zamenim streamujem. Znači, preću na trovo i ono, nastavljam bukvalno gdje sam stao, znači ništa ga ne menjamo. Tako da to je plan. Ez, lik mu ubio jednom, napiše Ez. Svaka čast, majstore, znači. Ovo je Lisi na level 8, brat. Ovo je bato. Daj neki izađe neko daj se mi. Ja mrtav. Ne mogu druge kameri se sve, mogu jedin ovdje, brat. Neki izađe neko da vidi šta se čuje ovo. Ma, ovaj... Petarde neko šta već. Svi su petarde, ono jake petarde, brat. Jeli, probao se. Možda se bijem ovdje, imaš nekog, nema. Dolazim. Ajde. Ček, samo ček mene. Ajde! Ajde. Ajde, kreni na Drake, imam još jedan... Ajde, vidim ih! Spale, boraterče, jesi stio kuć? To mi se istino ne sviđa toliko. To si ti otac. Ne mogu verujem Sajna, brad. Što je, lagano tebe, šta ti je? Ubio ovog lika, brad, te pored Kalista. Ne! A brati, ja sam Gangplank, ja igram jako sebično, to je jako bitna stvar. Za 3 miga, brad. Tako je, brad, za taj kid je... Ali imaš 3-0-2, brad. Ja, brad, to je. Kako glup heroj, brad. Ja gankovo brata mog, brad, se kampovo ga i on mi ovako vraća. O, ne, šta, broken hero, bro, okej, ne veze, nije strašno, seko, sežime. Jer ako vam nas bombarduju, brad. A ne, brate, da su petarde. Bless, anime. Novi Tobias Fate, kuku, hvala ti, brate moji, ne, lomimo. Moj nov main. I stari. Ovo, stari, priča na Fidenom. Nadgore line na Fidan. Znači vidi, znate još jedno kažem, posle ovog gima palim na trovo, streamujem ću tamo otprilike nekih 2 sata, ako su svi ostali za flex, sjepat ćemo još zajedno flexa, meni je ovo realno sprdnja. Ako ne možete ću ja solo završiti serije, duđemo Diamond na ovom accountu na flexu, čisto ono for fun. I nemam pojma ono, idećemo još malo. Tako da, poslije ću mrtiti jedan Klara napravila neku naču hranu, to te kad završim stream, tako da lagano. Prijedi, fati. Kad, bura? 2021. U januar. Jeste gledali? Imulti. Da, bura, znaš kad je 2021.
Ja ću umrem do tada. Da se se smorio što je izašla Rick and Morty, mislim da je bad. Pa neće otići nigde, bre. Okej. Okay. Završavamo mi mid, šta je ovo, da taj? Ja sam bacio NFF na jurnjivo ovog lika. Ti je vidio koji si mi otvorio? Snipen. Ja sam malo pobolj, ne znam i ja mi vrlo. Okej, ništa nisam radio. Tako je tim bre, dobi ih! Evo je Garen. Imam stanu skoro, imam stanu. To je Rus. A ne mogu veram, brat, da mi sve kasate. Kako ništa nisam radio? A lag, najedno on. Ustane, ne, pustite sam moje sagre, će dobiju killove, to sam ustane. A to, ti si pustite, mi da shineujemo za stream, hvala ti, Sajne. Shineujemo, šta? Dobra, ajde, nemoj se blokirati, sam. Se blokira? Dobro. Ajde. Ajde, hoće ti na ude, brat. I o, damage, okej, okay, dobro, prvo bure koje sam vezao, ne vezao, to mora da umre. Radi što ide, fuck. Tri sekunde ulti. I o, bra, nice. Sam opet... Ja sam se opet defenuo! Umri od red buffa! Aj ja... Mario, ne možeš da stream snipe da dobiješ banje, mislim. Ma ne bi ga ni banao šta ga banaju. Ne bolo. Ovo li si nam se malo kuće, šta? Haha. O, Penta! Penta! Penta, za tri ti ova živa! Penta! Penta! Gdje zadnji, gdje zadnji, ajmo, ajmo! Penta! Neće, namjerno neće da... Kukaj, kukaj! Kukaj! Ubije! Aj, ja! Stisica, li... Ili ti meni djeliku, retarde, mutav, imaš 4 smrti na Varviku protiv Silva. Sretno, ne u Mastersu, da pogleda svako... Da Bog da ovako stompali svaki dan. Aha, dobri su moji se. Ja mislio da nas playmo. Dobar savjet što sam vidio. Hvala ti bret, hvala ti. Baš sam radio na tome. Opa, polako, polako stavimo to da se nema. Što me... Ovi ti se s nekim mnogo dobar igrač. Ja sam čuo pričao o njemu. Ja bežim, bura. Da, okej si. Ja sam vam tudi ih uspori, malkice. Svi je lagar. Svi je lagar. Ja igram Warwicka u solo. Gde ubi me, molim te. Okej. Okay. Dobro, u redu ono. Ne, vrati. Tu sam uvek kad treba. Sam rekao OTP gankman, braću, vi ne verujete, vi ste trolli. Slobodno, da, slobodno, brate, dođi vam. Ne trolujem, stvarno, ali daću ti, ali u redu je stvarno, veš. Ne, viš, nije, on mislio on, to što je mene prodao, nisam zaboravio to, inače, da ovaj... Kako sam ja tebe prodao? Caitlyn ulti, ovde, sa Kalistom. Ali ja se nisam zezao kad sam rekao da je to slučajno bilo, to je stvarno slučajno bilo, majke. Ajmo! Da, okej. Ne znam kako se to desilo. A, dobro je. SMP, Lissandra je tvoj drug i mid laner, aha! Lupam po glavi. Dobro, iskreno je lik, ubi sam ti mid lanera. Nije, lik je baš dobro igrao, Lissandra je realno, ono, držao se, brate, nema šta. Ma, brate, čiči. Lagano. Aj, jao. Lomimo ga na max. Easy, je li to to, a? Pa, ja igram još, tako da ne znam, ako hoćete da igramo još... Ma, ja ne mogu. Od mene je to, braćo. Ljubi vas brat puno i pozdravlja, hvala što ste gledali, šaljam veliku srci pozdrav, uživajte mi, bačite sabove ostalima, Klauni, Sapap, Sajna,
Tasteless, uđite kod njih, bacite im like, bacite im subscribe, a mi se vidimo. Pozdrav, čao. Ja sam otišao u Discord, drugari, hvala za gameove. Ajde, ljudi, hvala za gameove, pa se čujemo. Ćao, čao. Ok, ljudi, ja se DC-em odavde, znači sad pazite, bacite sub na subup, to je prva stvar. Naravno, ništa li još da igraju, ja svakako prelazim na Trovo, ljudi moji. Znači, gasim ovde stream, prelazim na Trovo. Završit ću ove serije, realno treba mi još jedan win, tako da ja igram još, prelazim na Trovo, daću vam sada link i onda ćemo da ga, ovaj, da ga tamo malo lomimo, evo to je, tu je brat Predi, tu je brat Predi da tlačuje, tako da ljudi, svi na Trovo, sad ćemo tamo sve ovaj, da isfiksamo, da se ulogujemo, da ne znam ja šta sve radimo i onda ga lomimo na max, tako da ljudi, prvo, pre svega, pre nego što pređem tamo, za sve koji ste gledali na YouTube, hvala vam od srca, bukvalno ste pokidali, znači najjači ste, stvarno nemam reči. I to je to ljudi, znači odigraću flex na Trovu, znači samo nastavljamo, a zaista danas insane podrška, 6-1k, braća donirala fazon 100 nešto evra, ne znam ja, znači stvarno ste ga pokrili od srca, hvala, vidimo se na Trovu, tamo nastavljamo, tako da ovdje gasim, tamo palim i to je plan, bukvalno za 1 minut, tako da lojimo, idemo na Trovu.